Ajde šem da ga da Koki čuje. To. Koki vam je zabranio da večeras budete bezobrazni, pa sad vi vidite šta ćete i kako ćete. Koki, ajde lepo kod mikse. Dobrodošli u 189. izdanje, hoćeš opet gore, 189. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Serija ABA ligi dalje traje. 2-2 je, peta utakmica u četvrtak, kada imamo onaj redovan termin, tako da nećemo raditi ovako sitne sate, ali vidim da ste bili strpljivi i da ste nas čekali. Ne znam iz kog razloga je utakmica utorak bila ovako u ranijem terminu, ali eto, ta pauza je bila malo veća. Hvala kolegama iz Lab 76-a, koje su, čini mi se, malo ubrzale i samim tim nama dali priliku da ne startujemo još kasnije. Dosta pitanja već na startu, kako vidite večerašnje suđenje, ne znam, nismo pričali uopšte o meču, ali možda bi bilo dobro da kao košarkaški podcast pričamo samo o košarci, koja je zaista u ovoj seriji ok, dakle nije ništa to spektakularno, neće niko ko ranije nije gledao košarku da pada u nesvest, ali meni se dopada ritam, energija, drugačija utakmica ova četvrta. Kuzma, tvoj utisak? Ja mislim da je 190. podcast. Šta da je? 190. Piše da je 189. Onda dobro. Onda je 189. Gdje grešim, Stefi? Ovde gde ja gledam, piše da je 189. Nisam pratio. Nije važno. Svakako dobrodošli u podcast. Ali, obistinit će se ono što smo pričali, 10. derbi. Pošto će ovaj naredni biti 10. zaista. Da, ovo je 190. podcast, samo je neko pogrešio. Da. Nemam nikakve veze. Baš. Sve ćemo to promeniti, uopšte nije važno, nego sam se zbunio kad si piše. Rekao. Zaklao bi se sam. U Svetom pismu lepo piše. Tako da eto, gledamo petu utakmicu posle jedne utakmice koja je možda i nekako normalna posle svih tenzija, umora, kratkog roka, u pauzama utakmica i nešto što kažeš, Luka, nije da nismo već viđali, da jedan ipak, da oba tima dožive jedan blagi pad. To je opet danas bolje iskoristila Zvezda i na kraju, kada se sve sabere sa ovim što smo gledali, zasluženo slavila i izjednačila rezultat. Naravno, sad sve vraća u arenu i ja, kao što si sam rekao, teško da bih morao da počnem ovo suđenjem, nego bih počeo nekim stvarima koje su bile dobre, koje su bile koje smo videli na terenu, a suđenje ćemo naravno negde dokačiti, ali ne kao nešto najvažnije, jer nam nikad nije bilo najvažnije, iako iz nekih razloga se to interpretira kao da mi ovde samo pričamo o suđenju, ja neko mislim da nije to baš tako. U svakom slučaju, 2-2, jedna odlična atmosfera, mogao bih da konstatujem, do onog momenta kada se desilo neko koškanje i kad je upao neki upaljač na samom kraju utakmice, potpuno besmisleno u jednom najnormalnijoj atmosferi, navijačkoj atmosferi i potpuno drugačiji početak utakmice i uopšte ceo tok utakmice u odnosu na ono što smo gledali u utakmici broj 3. Stavi Stef Pool, stavi osoba X Pool, da li hoćete pričamo samo o košarci? Stavi da ili ne, zato što ovde evo Vladimir Pantić, koga poštujemo, kaže: Kuzma, Luka, molim vas da pričamo samo o košarci i analiza utakmice, hvala gospodo. Mi se, Vlado, potpuno slažemo sa tobom, nije da hoćemo da izbegnemo neke stvari, ali zaista bismo išli u krug i verovatno se ne bi složili ni oko čega, jednostavno na različitim smo verovatno svi nekim frekvencama, tako da svako gleda onako kako on misli, verovatno smo svi subjektivni i mislim da je ono jedino što je sigurno, to je da se nikada nećemo složiti oko neke stvari. Dakle, to je apsolutno proverena stvar. U svakom slučaju, žao mi je što sve ovo prolazimo. Doduše, najavili smo, nije da nismo. Evo ga Velja Stupar koji kaže samo košarka. Kad Velja kaže, onda prosto moramo. Veljina mora da bude prva i poslednja, tako da to je u suštini to. Ja moram priznati da se meni nije dopalo mnogo toga večeras, ja bih voleo da je samo košarka tu i kažem, mislim da je ovo jedna od onih utakmica o kojima je Kuzma pričao, gde su se igrale zaista
dobre odbrane, gde je recimo agresivnost jednih i drugih na momente bilo možda i bolje nego u prethodnim utakmicama i što nije uopšte teško zaključiti kada pogledate rezultat. Ali opet te neke stvari oko terena, sve i svašta. Drago mi je da je Ton proradio na areni, tako da čestitam i nadamo se da će biti tako i u četvrtak, tako da sve čestitke svima koji su... Bilo je lepo pratiti utakmicu sa hukom sa tribina. Ne podržavam dosta stvari generalno koje su se čule, ali drago mi je da su te neke tehničke stvari rešene. U suštini i mi imamo često problem sa tonom, tako, desi se nekada da ne čujemo jedan drugog ili sve, tako da dobro je da je rešeno i eto, nadam se da će, sigurno sam da će tako biti i naredni dana. Tako da, što se tiče same utakmice, ja bih rekao da je možda iznenađujuće to što je kod nekih igrača baš bio onako veliki grč, ali ono što je sigurno to je da su se desile recimo neke nove stvari u timu Zvezde, recimo da je Lazarević pogodio onu trojku koja se ispostavila kao ključna, evo ovde Dule kaže da je to moment, u timu Zvezde smo imali jednog na moment, ali u jednom periodu toliko razigranog Dobrića. Sa druge strane smo imali Avramovića koji imao nezamislivo veliku minutažu za nekoga za koga smo mi juče konstatovali da verovatno neće igrati. Videli smo Balšu Koprivicu, to su te sve neke nove stvari koje samoj utakmici daju draž. I u normalnim uslovima, ja mislim da svako ko voli košarku voli da gleda peti meč, da gleda odlučujući meč. Da, da. Dok ovde samo kod nas kod možda nas... to donosi neke mislim da će nove paste. Mislim da će opet, da, uvek donosi, ali mislim da će prevagnuti košark i da će moći da se priča i o tome. I ja volim da pričam o tome i hteo sam da otvorim baš priču da mi je jako drago što je Avramović bio na parketu i što je doneo tu jednu vrlo bitnu energiju. Nažalost, ne može sad na njega da se računa neograničeno, pa je on tu bio neko za kojeg se verovatno probalo da vidi da se vidi da li može i činjenica je da je u tom periodu Partizan sasvim pristojno igrao, nije tu bilo nekih loših izbora ili bilo šta, ali naravno, posle duge pauze jako teško je da se vratiš i da budeš u svom elementu na utakmici koja je odlučujuće za Partizan ili se produžava ta neka serija. Moglo je da bude i drugačije. A što se tiče Koprivice, žao mi što dugo nije igrao pa je ušao baš na ovakvoj utakmici, jeste. Ali ovo je jedno dobro iskustvo da vidi šta i kako. Nije se snašao i ne verujem da je bilo ko očekivao sad neki neverovatan učinak. A s druge strane, čovjek koji je bio onako verovatno svima ustima ovih prethodnih dva dana daje tu trojku koja zaista u jednom izuzetno važnom momentu sa toliko samopouzdanja se digao bez trenutka razmišljenja. Ja verujem da je pomislio ko veri nek ide živo, tako je, ako promašim šta da radim, ali eto... Pritom potpuno sam, što je verovatno otežao taj šut. Da, ali idejno je bio sam. Dakle, niko se čak nije okrenuo. Ako ne pogodiš, opet ćeš sa tribina, dakle, njemu nije bilo lako, nije oklevao, tako je, zato svaka čast. Mislim da su oni i Marković u tom periodu dali trojke, koje su Zvezda iz jedne prilično bezidejne igre u momentima kada je mogla da prelomi utakmicu, a to je moglo u nekoliko navrata, ti poeni su jako mnogo značili i faktički kada celu utakmicu staviš u to da su to bili neki bitni momenti, a da je Partizan bio na egalu sa Panterovom trojkom koju je promašio, shvatiš da je ovo i dalje bila jedna izuzetno jedna utakmica koja je bila jako blizu, samo što onako kraj malo, mislim da malo više zavara. U svakom slučaju Zvezda se bolje snašla, odigrala je odličnu odbranu, veoma agresivnu, napravila jednu seriju na početku utakmice od 12-0, posle vođstva Partizana od 12-6 i ono što možda Zvezda u tom trenutku nije uspela, što je Partizan uspeo da vrati, to je da odigra dovoljno dobru odbranu da Zvezda ne poentira iz te prednosti i stvarno je bio jedan poduži post Partizana, ali bukvalno dok si rekao kek se sve to vratilo u neki egal i već je bilo na jednom posledu zaostatka. Tako da i sa tog aspekta tvrde utakmice, opet kažem, stvar afiniteta, ja sam u takvim uživao i takve su se igrale u ono vreme kada sam ja igrao, nije mi ništa strano i naravno četvrta utakmica, baš ovde smo možda pričali o toj četvrtoj utakmici kada treća utakmica koja je bila na ivici protiv Partizana, mi smo vodili pa smo izgubili, a onda se četvrtu potpuno prosuli, tako mi je delovao Partizan u određenim delovima košarkaških elemenata. Neverovatan broj izgubljenih lopti i ono čime je Partizan otvorio utakmicu, a sedeo sam u kafiću sa uglavnom navijačima
Partizana i izluđivalo ih je što je Partizan imao četiri žive lopte u rukama u prvim onih 5-6 minuta i sve su ispale u aut. Čak da, niko nije ni prouzrokovao to. Prosto jedna dekoncentracija i onda kad se opet sabere, opet bude jako veliki broj izgubljenih lopti koji je možda i najveći razlog zašto je Partizan izgubio i ovu i prošlu utakmicu. Da, po četvrtinama 20, 13, 12, 11, 17, 15 i 19, 17. Prosto nevjerojatno da ni jedna ekipa ni u jednoj četvrtini nije prebacila 20 poena, Zvezda je u prvoj dala 20. Bilo je tu dosta preokreta, bilo je tu dosta povratak u jednom trenutku je delovalo na 17 razlike da je Zvezda prelomila meč, to, Partizan tako se vratio i onda ta je trojka Pantera koja jednostavno mora da uđe. Dakle, ja stvarno cijele sezone vičem i vičem. Ne vičem, ali pričam o tome i žao mi što, zbog sebe mi je žao što, ja bih najviše volio da nisam upravo, ali Panter, Lesor i Madar iz mog ugla nisu postizali oni najbitniji koševi u najbitnijim momentima. Dakle, kada pogledate kako Lesor odigrao sve bitne utakmice, najbitnije, govorim najbitnije, ne govorim o onoj fantastičnoj seriji. Kad govorimo o Panteru, one fantastične pogotke promašio, međutim, opet, evo, ja možda sam subjektivan, ali opet tih levih 45 stepeni, ali čak i malo ugao drugačije, ako se sećaš, protiv Reala na 16 razlike, Panter podiže tu trojku i slične pozicije kada je sam u nekoj četvrtoj, petoj sekundi napada i promašuje i tada Real preokreće. Ovde je drugačija situacija u smislu isti šut, ali šut koji je sa pet mogao da dovede na dva i kažem, ne znam kako ti na to gledaš, ali imamo dosta primjera da ne mogu da kažem da ti je džaba sve što si dao pre toga, ali taj šut jednostavno mora da se puti. Da, govorimo o nečemu što, slažem se, ali to ide ponako je moralo, ali mislim prosto uvek ima i šanse da se pogodi, da se ne pogodi. Ali, znaš zašto ja mislim da nije pogodio tu? Zato što pre toga ima tu dugu dvojku koja je poprilično težak šut i u njegovom maniru, apsolutno onako bez koske pocepao mrežu, ali on dugo vremena je, nešto je sedao na klupi, to je izbor Obradovića i to zaista ne znam, nego mislim da je, ako se sećaš onog perioda kada je Exum igrao, da je on tri ili četiri ili pet napada davao neke poene, čak je postigao jednu trojku, ali niko od drugih igrača nije dobio loptu, ako se sećaš momenta. Da. I to Partizan igra i oni to jako znaju da gaje, pa ovaj u seriji pa ulazi u drugi u seriju, ali nekako kad nemaš kontakt sa loptom, desi se da malo ispadneš iz nekog ritma, a meni se čini da se to Panteru desilo, jer faktički u tri šuta koje je uputio, dve trojke je promašio i tu jednu dugu dvojku je dao, jel tako? Nije bilo tu još nekih lopti, pa nije on bio u nekoj seriji šuteva beskonačno, nego vrlo kratko i nije bio možda dovoljno u utakmici, ali zaista je to moglo da prouzrokuje ozbiljne probleme za Zvezdu, da je ta lopta ušla i izašla iz koša i onda se nekako sve otvorilo da Zvezda stekne jednu sigurniju prednost i da održi do kraja. Na 835 glasova imamo 50-50, da ili ne. Odlično. Da li da pričamo o koši, samo koši se ne. Ja sam mislio, da. Verifikovani steks, nevalidirani. Kaže, Luka, da li možemo da se dogovorimo u napred za četvrtak da se isto ne komentariše suđenjima kako ono bilo? U četvrtak će biti najveći haos ikada. To znamo svi. Dakle, to jednostavno nemoguće da ne bude. Dakle, jednostavno tako kada određujem. Sećate se kako bilo u petoj utakmici prošle godine, dakle siguran sam da postoji neke backup varijante ako ne krene na terenu, tako da ja bih prvi volao da u četvrtak sve bude čisto, ali eto 99,99999% sam siguran da će biti nemoguće u četvrtak pričati samo u košarci. Ali ajde mi da ipak se držimo toga, dakle ja bih zaista da probamo malo i mi da utičemo na to da nema tih stvari, zato što mislim da je dovoljno to što vam dajemo ovde zaista punu slobodu na računajući vređanje, da i sami iskažete svoje mišljenje i onda između sebe govorite o tome. Ali, eto, mi bismo se zadržali na košarci, voleli bi da komentarišemo igrače. Zaista je ova utakmica idealna za komentarisanje. Bilo je tu svega i svačega u smislu košarkaški jedna... ove prve tri utakmice su bile, da kažem, u nekom potpunom egalu. Ovde je Partizan dobro počeo, pa Zvezda preokrenula, pa se Zvezda odvojila, pa se Partizan vratio. Dakle, jedna nova... Novi scenarij, nije ličio ni na šta, nije ličio ni po broju poena, jer ono je stvarno neko ko bi uletao pomislio bi da je kraj druge četvrtine. Ali, ja moram nešto o suđenju i samo zato što hoću nešto da, ne da bi ga potencirao, nego nekoliko stvari koje su po komentarima, kažem, ljudi ispred mene. Mislim da je faul Lazića dosuđen, onaj nameran faul,
da je dosuđen zašto Lazić nije bio na strani lopte. Isto tako mislim da je faul Lesora nije bio nameran zašto je pokušao da čačne loptu baš na strani na kojoj je Dobrić driblao. Da je prebacio u levu ruku, to bi bio podjednako. I nemam dilemu i to ću, to tvrdim, ne zato što sam gledao snimke bezbroj puta, nego zato što mislim da je to pravilno dosuđeno. Ali od suđenja ću reći samo još jednu stvar koja mi onako ostala veoma intrigantna. Nikada u svojoj karijeri, ukoliko gledam košarku, nisam vidio poništen koš. Apsolutno nikada. Dakle, ono što se desilo Martin Madar i kontra i da se nešto realizuje, nikad nisam vidio. Da li me razumeš? Ne znam i da li je bilo moguće u ono vreme da se to poništi. Zašto kažem? Zato što me zanima, a to možda gledalci bolje znaju, ja nisam, kažem, gledao sam u kafiću, pa zanima me, da li su vraćene sekunde od Madarovog, od ulaska Martina u Madarov prostor i da li su te sekunde vraćene? Stvarno ne znam. Jeste, zašto je naknadno bilo još neko gledanje? Oni su nešto gledali, da, a gledali smo sat, nisam video dodavanje, samo ako neko zna. Ej, ono što mi je ostalo interesantno u svemu tome, sjećaš kako smo reagovali ti i ja uživo u trećoj utakmici kada je sudija pokazao, si vidio isti pokret sada? Da, ali sad je isti pokret. Da, da. I kaže ne važi, i kako je sad isto to? A da, potpuno drugačija situacija, isti pokret za isti dve pokret za dve različite situacije, jer zato sam ja i pomislio da se onaj koš Ledeja ne računa kada je na parketu bio baš zbog toga što je pokazao na taj način. U svakom slučaju, mislim da Martin nije imao razloga ono da radi, da ulazi uopšte i da kreće ka tom, ovo je bio na zemlji i mislim da to treba. I neka su sankcionisali tehničkom, ne zato što je on sad teo nešto da ga udari ili bilo šta, nego jednostavno ne mora to da uradi, pogotovo što je Zvezda u kontri. I to su te neke nesmotrene stvari o kojima često pričamo kako neki igrači ni iz čega proizvedu. I sad onda ti ostane sećanje da je Martin lupio tu rampu i onda se ozbiljno zapita šta je još uradio, pošto nije postigao ni jedan koš. Onda pogledaš Bentilovu statistiku i shvatiš da ni on nije postigao ni jedan koš. Onda se iznenadiš i kažeš da ni Nedović nije postigao ni jedan koš, što je stvarno neverovatno da takva tri igrača nisu večeras uspeli nešto da urade, makar nešto simbolično u krajnjem slučaju za te minute koje su proveli na parketu, ali ajde pričat ćemo igračima po nosu. Hteo sam samo se osvrnuti na tri stvari o kojima, kažem, bilo je puno komentara oko mene, pa eto nešto što, kako ja to vidim. Evo, ja ću isto, nisam mislio, ali ja ako Kuzma, ajde da ga ispratim pa da kažem ja malo o suđenju. Ono što je meni prosto neverovatno, to je recimo ona situacija kada je Petruševu priznato 2+1, to je bilo nekih 8-3, ili bilo je +5 za Partizan, i Petruševu je kada je krenuo na prodor, na levi ulaz, priznato 2+1, a nije uhvaćena lopta sa dve ruke. Pritom, sudija koji je iza Petruševa, na tih 45 stepeni, pokazuje da je da važi. Pukli ispod koša pokazuje da ne važi. Po pravilima koje mi znamo, dakle, i posle smo videli da recimo nije priznato Smajlagiću kada je krenuo i kada je zakucao ono preko pored Mitrovića, zato što isto bilo iz driblinga, 1-2, kucanje, tada nije važilo, dakle nije 2+1, faul na zemlji. Kako je moguće da ako imamo dvojicu sudija koji pokažu različito, bude prihvaćena odluka onoga koji je pogrešio? Zato što, kažem, postoji pravilo da igrač kada krene na koš mora da uhvati loptu sa dve ruke. Ja mislim da se to ne razlikuje u odnosu na Euroligu, zato što smo takve pravila gledali u Euroligi. Mi smo komentarali se pre neki dan, znaš da smo ono, dok smo live meč radili, kao nije uhvatio sa dve ruke, pa si se ti onda šalio, rekao, pa onda može neko ovako da iznosi loptu. Ona druga stvar koja mi nije jasna, da li onaj šut Vildose, onaj dvokorak koji je uhvatio sa svog penala, da li treba da budu šut za tri slobodna bacanja. Dakle, to ne znam, zato što on to Harden radi stalno i onda su promenili pravila i rekli su ne može da se koristi kontakt pa da se vrati. Zato što on uhvati loptu sa dve ruke, napravio dvokorak i niko ne može da garantuje da misli da šutne. Možda misli da dodaje nekome u kontri. Kako su sudije procenile da on na šutu? Meni to nije jasno. Ja priznajem da meni, recimo, to nije jasno. I onaj treći faul Smajlagića, koji sigurno nije bio, je nešto što se onako malo provuklo kada je izvukao loptu Mitroviću potpuno čistu. I to je, Lesori ušao i čak je odigrao dobro, ali taj treći faul Smajlagić i odmah četvrti su ga zakucali na klupu do posljednja dva minuta. Ali kažem, ova situacija da dvojica sudija, što se dešava, pokažu dve različite stvari i da se prihvati, ne znam da li, kako se to računa, da li ovaj koji je bio bliži tom kontaktu ili ovaj koji je bio bliži košu, ali vidi se trenutak kada Petruše polaže o tablu, on je tamo pokazuje da je važi, pukl pokazuje ne važi.
Kako se onda dogovori? Tu valjda idu dogovor po kome, ko ima prednost tu šta da sudi, ko je pozicioniran gde, pretpostavljam. Dakle, ako uvek se onda daje nekome ko je kao imao bolji ugao gledanja, šta god to značilo, ali mislim da tako funkcioniše. Mislim da je Pukl dosudio nešto na drugom delu terena da bi se njegova odluka više vrednovala ako je u poziciji da to bolje vidi. I to jedino tako mogu da objasnim. Ovo si malo ušao u detaljnije zato što mi to sad gledamo na nenormalnim usporenim snimcima, sudije i dalje nemaju usporene snimke. Ne bih mogao da ti se zakunem da mi je delovalo da je Smajlijeva čista, koliko god na snimku može da izgleda čisto, u utakmici apsolutno ne mogu se zakunem da kažem, jeste, stvarno je bila čista lopta. To na snimku što vidimo, nažalost, sudija teško može da vidi. Ali mislim da se malo ušao u detalje, bilo bi mnogo naporno pričati o svemu tome, ja sam samo istakao nešto što kažem, sam čuo od drugih ljudi, ne ulazeći u neku dublju analizu, jer zaista mislim da kada se opet sabere i kada se pogleda statistike, kada se pogleda neke stvari kao što je to bilo u prve dve utakmice, tako mislim da je Zvezda u ove dve utakmice bila bolja i da mogu da se nađe, da mogu da se nađu neki razlozi zašto Partizan nije bio dovoljno dobar, pre svega u nečemu što je bilo u igri, što nije valjalo, a ne da na bilo koji način prebacujemo sada da su sudije bilo koji od ove četiri utakmice direktno odlučili. Mislim da je jako teško svirati u ovoj atmosferi, mislim da su odradili pristojan posao uz ono moje verovanje da domaćin uvek ima tu neku blagonaklonost sudija kada su ničije lopte. To tvrdim i to sam pričao i za prve dve utakmice, to ću pričati i za druge dve. I ono što od uvek iz iskustva govorim, kriterijum suđenja zavisi od ekipe koja ga postavi. Dakle, koliko će se agresivno igrati, zavisi od toga šta sudija prihvati. Zvezda je pod Radonjićem imala jednu, sećaš se one defanzive, pa kad pretraju 60 poena dobijaju utakmicu. Sa tim nabojem, sa serijom dobijenih utakmica, otišli su protiv Reala. Lamonika je sudio i nije dozvolio kontakt igru. I ja mislim da je Zvezda imala u 14. sekundi 3 faula. I odmah su digli ruke i shvatili da protiv Reala ne mogu da igraju tako, jer sudija to neće tolerisati. Iz bilo kojih razloga. Prosto neće prihvati taj kriterijum, prilagodio se ovom drugom kriterijumu. Mislim da su odbrane na ovim utakmicama bili poprilično dobre. Mislim da je prštalo i na jednoj i na drugoj strani, da tu nije bilo nekih neverovatnoća iz prostog razloga što su jedni i drugi, Partizan u prvom, a Zvezda u drugom poluvremenu bili daleko od reketa. Na 17 razlike pomisliš da je kraj. A tada Partizan igrali možda najbolju odbranu. Sa jednim potpunom konfuzijom u napadu je Zvezda i polako koš po koš Partizan je stigo opet zahvaljujući dobroj odbrani i čitanju tamo kretnji Crvene Zvezde. Prema tome, to bi bio neki moj utisak globalno. Ja samo da kažem da sam ja bio siguran da će ono Lesorovo biti nameran faul, zato što je identično uradio protiv CDVita Olimpije u polufinalu, u drugoj utakmici i bio nameran faul. E gledaj sada, vratili su snimak. I imaš moment gde on nije blizu lopte. Ja nikako ne tvrdim da je on sad mogao da uzme loptu. Nije, on je dovoljno daleko. Ali on udara Dobrića u podlakticu. Sa idejom da ide na loptu. Ali vidim, ide iza leđa. Ide iza leđa, ali ide na tu stranu. Opet, sudija, pre nego što pogleda snimak i dosudi, on ustanovljava, video se i dvojica stoji i kaže, ali on je na strani lopte, čitaš sa usana. I ide na loptu, koliko god ona delovala, da je bilo nadlaktica, da je bilo za telo, bio bi apsolutno nameran faul. A s druge strane, mislim da je možda izgledao za nijansu lošije nego onaj što je Lazić napravio, ali je zaista Lazić na levoj strani panter, a lopta mu je u desnoj ruci. Zaista nije ni blizu da je od nekuda čačne. Meni je ono Lesorovo nameran faul, dobro, ali recimo ona situacija Lazićeva kada onako se postavi guzicu kad postavi, to ne može da ide na loptu. A tako, sećaš se kada je bio faul, kada ga je mu neko prošao iza leđa i sad Lazić je previše pametan igrač da nema taj košarkaški pored. Guzicom, nema ruku, nema ničega i sad tu je samo bio manji kontakt. Šta je recimo bio veći kontakt? Dakle, to mi je jasno u smislu ono kad se ide na loptu. 1000 puta to pričali. Kada bacaš lob centru, a mali pravi faul. Da, videli smo oni Anđušić koji drži Petruševa ili koga drži, bukvalno ga drži u prethodnoj utakmici i faul. Konstatuješ da je faul. Čekaj, zato mislim da nema mnogo smisla jer je to mnogo tumačenja. Ajmo samo da pretpostavimo da je Lazićev faul, da je Lesorov faul, da je svaki faul, da je Madarov kad ide na zakucavanje Petrušev samo faul, jer je to od uvek bio samo faul. Da.
Ne, nego šta će dozvolim da ti zakucaš? Pa naravno će to opalimo. Opaljivali smo sve živo koje pokušava. Ali u vreme kad si ti igrao, ono ne bi bio faul. Ne, ono je faul, faul, čist faul. Čist faul, ne bi bio namaran faul. Tako, da. Ti ideš, pa koji je slučajan? Što kažeš kad laziš, stane. Pa je on stvarno slučajno stao. Šta, i kao da Madara izblokira, da još malo kasni Petruševa, to se znamo da ne može. Ne može. Dakle, ti imaš potpuno istino pravo da on ne zakuca. E sad, tu se tu ustanovilo unazad nekoliko godina ta prednost koja se daje napadaču. Zašto? Lepše jeste. Svakako da mogu da kažem da je lepši moment kada Petrušev zakuca nego da ne zakuca. Ali nije ovde valjda stvar samo u tome. Tako da bi bilo divno da sve to faulovi, jer onda zamisli koliko mi sad ne pričamo o ovome. Da, jeste. Ali evo imamo ovde zanimljivu situaciju. Recimo, konstatacija jednog vrlo upornog četera o tome kako Zvezda ima pet tehničkih, a Partiza nula. I uopšte ne bih da to komentarišeš, nego samo hoću da kažem koliko je to najbolji mogući primer. Čega? Gde se niko neće složiti. Zato što kada navijači Zvezde kažu pet tehničkih, kradu na sudije. Partizanov navijač će da kaže šta? Pa zato što mi igramo korektno, a vi igrate prljavo i stalno vršite pritisak. Dakle, to je jedna od tih situacija gde se sigurno nećemo složiti. Naravno, zašto? Naravno. Ne, evo, neće niko da kaže ti da se igrađa na pola da kaže ne. Nego će biti, mi nemamo ni jednu, zato što ne vrši, zato što nekamo sudije, a Zvedi najveći kažu, mi ne možemo ništa da prigovorimo, a Željku se pušta sve i svašta. To je jedna od tih situacija gde sam siguran da ne postoji nikakva varijanta da se složimo, gde je potpuno diametralno različito mišljenje jednih. Sve stoji, ali vidi, sve se toliko tranžira da u momentu kada počinje utakmica, kada se dešava prva neobična situacija, 160 slika mi stigne iz prethodne godine, od juče, od prekjuče, ko je kad pokazao, ko je šta uradio. Dakle, to je sad sve dostupno, to se sve tranžira do sitnih crevca, sitnih crevaca, tako da je jako teško izbeći bilo šta, a na sve to, kažem ti, i dalje mislim da sudijama vraćanje snimka i postojanje snimka kao gledanja još dodatno otežava posao. Ja da sam sudija i da sam na dve utakmice napravio dve odluke koje su potpuno suprotne od onoga što ću posle dosuditi, verovatno bi neko trebao da kaže da nisam dobro sudio. Jer ako je prvo Mitroviću sviran faul, pa poništen pa je prvo Smajlegiću sviran faul, pa poništen pa je Mitroviću, a danas se to desilo Laziću i ome Egzumu, onda ja imam neki problem sa suđenjem. Da. Da li bi ja dobio neku prelaznu ocenu? Dakle, to kad se gleda, ovako, svi bismo zaboravili i mogli bi mi da gledamo na našem snimku i kažemo jao, jeste ili nije, ali sudija ne bi imao to opterećenje. Ovako su i oni izloženi dodatno tome što mogu da vide sve što kad se zatraži challenge ili bilo koja sumnja, sve to što se nekada nije videlo jer je postojao samo snimak. Pa nekada, sećaš se, nekada im ne daju snimak. Nekada televizija ni ne vrati, pa ni ne zna šta se desilo, nego samo ono što se vide u realnom vremenu. 1232 glasa, a 259 lajkova, večeras imamo samo 3 free beta, znate da delimo mnogo nagrada, recimo juče je bilo i 3 Zlatibora, 3 vikenda na Zlatiboru u hotelu sa 5 zvezdica, inače pozvali smo Kuzma, vidovdanski dan, ako se ne varam, ali proverit ću vidovdanski dan, ali svi da znate, dakle u petak 23. će u hotelu u Zlatibor Resort and Spa biti održana manifestacija koja bi trebalo sve da nas poveže patriotski, u smislu da se malo u nečem ujedinemo i da se negde skupimo. Borka Tomović i glumac Šepetkovski, kada budem tačno pročitao o čemu se radi, reću vam, ali u svakom slučaju jedna dobra prilika da zaboravimo na sve ove podele kojih nažalost ima mnogo. Tako da eto, ako ste eventualno u petak negde na Zlatiboru ili blizu Zlatibora, eto, imate priliku. I mi smo pozvani, Kuzma, ja sam rekao da ćemo se mi konsultovati, nismo čuli, da nismo stigli da pričamo, ali poslao si mi ti to. Šta beš? Vidovdanski dan ili tako nešto slično. ne znam o čemu pričam. Da, ne, pa ti si mi poslao, ne znam kako bi drugačije. Ako Đoli ili Nemanja gledaju, neka nam pošalju da više ovaj ne glumim ovde mentola, da ne znam šta je, ali znam da je Borka Tomović moderator i da će glumac Šepetkovski, zašto govorim glumac Šepetkovski, zato što sam mu zaboravio ime, biti ovaj prisutni u svakom slučaju, sve što organizuje, što se dole organizuje, vredno videti. Ne bih mogao da ponovim šta si ispričao, moraš da gledam podcast sutra. Pa ne znam šta je još gore, što ja nemam pojma šta sam ispričao, ali u petak u hotelu Zlatibor jedan patriotsko veče. Eto. Hvala puno na donacijama, bilo je nekoliko donacija koje sam propustio, Veljinu sam video, nisam video, jednu sam propustio, nisam video, iz Švedske, Burazeru,
Luka kad čuje Švedska, to je poseban tak moment. Tak su, Miki, ću samo reći. I Uršekta me, to ću reći isto. Pavle Dejanović, evo ga. Kaže, bravo za košakašice, bar tu možemo da se složimo. Možemo, tako da, je, bravo za košakašice. Nije bilo protiv Britanke ni malo lako. Ja sam u tom trenutku posle Zvezdi Partizana gledao uporedo Barsu i Real i naše košakašice. Ono, Real Barsa se pretvorilo u sprdnju. Dakle, prosto mi je nevjerojatno da Barsa dobije 3-0. Znamo kako je Barsa igrala Final Four, znamo šta je Real uradio sve da dođe do titula u Euroligi, vjerojatno su se i oni ispucali. Ali Kuzma, da se vratimo mi na ono što ljude najviše zanima, dakle, to je ovaj meč između Zvezde i Partizana. Kako sada razmišljaju jedni, a kako drugi? Dakle, ono što se meni čini, što je najbanalnije, što možemo da lako svako može da zaključi, da će u petoj utakmici, vjerojatno posle svega što smo videli, da odlučuju nijanse i da Partizan najveću prednost ima u smislu da je prednost domaćeg terena, dok sa druge strane Zvezda ima momentum, dobili su dve vezane utakmice, puni su samopouzdanja, spremni da nastave, da probaju ono što je uradio Real. Koliko taj faktor Reala, kako je Partizan izgubio od Reala seriju, koliko možda ima težinu i kod jednih i kod drugih, da Zvezda kaže, ranjivi su, dakle nemamo očigledno da završi seriju, dok Partizan jednostavno s drugih kaže, ajde da zaborimo za ovo, a ovdje da pokažemo da smo naši, i Partizan samo za razliku od tog meča ima prednost domaćih trenera, što iz mog ugla može potencijalno da bude i ključna stvar. Pa verovatno i jeste to negde najvažniji detalj. Zašto? Zato što kad je Partizan bio na dve pobede, došao je zaista u jednu situaciju da u toj trećoj utakmici uz prilično dobru igru od nekih 30 i par minuta, 30 kusur minuta, da dođe do titule. Da. Sada se stvari menjaju. Sada je Zvezda ta koja je izvukla tu utakmicu, ovu drugu zaista bila bolja u mnogim segmentima na ovoj utakmici. U ostalom dobili su sve četiri četvrtine, koliko god teško to izgledalo i koliko god muke, ali su imali nekoliko serija u kojima su uspeli da se odvoje, pa čak jednu veliku prednost od 17 razlike. I sada su oni spremni da kažu, ej, sad ne može više i ispisat ćemo istoriju, sad će se pobedi treća i otvorena je i tako dalje. Naravno da mislim da od svega toga najviše ono što može da utiče je taj neki zamor materijala koji se malo više vidi u Partizanovoj igri. I to samo u kom segmentu? Ne u preciznosti, nepreciznosti, ne u nekoj energiji, ne u nekim kontaktima, nego u tome što je ogroman broj izgubljenih lopti bio. Zaista ogroman. Dakle, ja ne znam koliko je na kraju, ali to su bili momenti koji te zaista poremetete. Koliko je to bilo loših izbora, i mislim da je to jedna od ključnih stvari koje Obradović može da zameri igračima, to je upravo taj segment. Naveo sam tih 4-5 lopti koje su im ispale iz ruku u prvoj četvrtini, a onda su se poređali igrači, pa čak imamo onu bizarnu situaciju da Kampaco prebacuje iz Okiša u Okiš, a onda to uradi Panter. Da, ono. Nevjerovatno, znači, znaš, vidiš da je fokus Jest. Pao. To su neke stvari koje su opet, mislim da su odlučile, a ili imaš statistiku ispred sebe možda? Je, ajde. Šta treba? Ajde li izgubljene lopte? Dobro, ajde krenemo zaista od izgubljenih lopti, pa ćemo da komentarišemo jedno po jedno. Izgubljene lopte, 19, Partizan 14, Zvezda. To nije toliko strašno, kao prošli put. Zvezda 7 ukradenih, Partizan 5 ukradenih. Zvezda samo dve asistencije više u ovoj situaciji, 14-12. Ono što je utisak utakmice, to je da je bilo malo slobodnih bacanja. Zvezda je šutirala 7 od 13, Partizan 4 od 9, ponovo onih Kampacovih 1 u 3, odnosno 2 promašena bacanja, ali čini mi se da su ali interesantno podijel... da je Panter promašio penal, to je podjednako nevjerojatno. Pa čak i Vildos. Mene recimo nije iznenadilo što je Balša promašio oba penale. Ja sam u to trenutku rekao, daj Bože da jedno uđe, ali ipak nije. Što se tiče šuta, Zvezda i Partizan na 17 pogođenih šuteva za 2, ali Zvezda je šutnula 38, Partizan 33, tako da Partizan ima bolji procenat u šutu za 2, ali Partizan ima mnogo slabiji procenat u šutu za 3, 6 od 23, dakle samo 26%, dok je Zvezda dala 9 trojki iz 25 pokušaja. Odnos u skokovima, zanimljivo, 31-27 za Partizan. Partizan je, videlo se, kada je Smajli dobio četvrti faul, videlo se da Lesor
koji očigledno imao problem, vidio si koliko mu je puta ispadala lopta, ali nekako on vratio svoje samopouzdanje baš onim što mu je zaštitni znak, a to su ti neki skoki u napadu i ta borba za svaku loptu. Ali kada pogledamo statistiku, zaista jeste kao i meč prilično, bar kao u nekom trenutku meč, ali delo je prilično izjednačeno, u smislu da nigde niko nije mnogo iskočio da. Dakle, situacija evo, za dva Partizan 51%, Zvezda 45%. Za 3, Partizan 26%, Zvezda 36%. Jedni i drugi na blizu 50% sa linije penala na malom uzorku. Partizan 31 skok, Zvezda 27 skokova. Partizan 12 asistencija, Zvezda 14 asistencija, Zvezda 2 ukradene više i Partizan 5 izgubljenih manje, 5 izgubljenih da, pa više. Čini mi se tih 19 izgubljenih je previše. Mnogo. Za jednu ovakvu utakmicu koja je bila spora. Ja tako? Mislim da da, ja mislim da ne. Evo, tu je sad na stranu Zvezdina odbrana koja je verovatno isprovocirala neke, na primjer onaj momenat kad Panter ne vidi Vildosu, to je čista ukradena lopta. Ali dodavanja su bila jako loš deo igre ovaj Partizana. I to je možda i najveći problem, jer je mnogo lopti završilo van terena bez nekog pritiska, bez neke posebne odbrane. Jednostavno loši izbori i mislim da je svako od igrača doprineo tome. S druge strane, tek smo pred početak utakmice videli da Papa Petru ne igra, što je takođe vrlo bitan moment, zato što ovako... Jel imamo neku informaciju da li rame, povedi? Rame. Rame kažu da je držao led na trećoj utakmici, nisam vidio kada i šta se desilo, ali očigledno da je to bilo bolno da nije mogao da igra. Otuda verovatno i neke rotacije koje je morao da izmisli Obradović. Verujem da je Aleksa Avramović zaista bio pokušaj onako u najboljoj nameri, a da je Koprivica taj koji je zbog toga što nema Papa Petrova. Interesantno je da je ovoga puta centarski tandem Zvezde bio više u onom problemu sa faulovima, pošto su ukupno imali 8 u jednom momentu. Tako da je tu morala da bude neka rotacija i sad se vraćam na ono što ja uvek pitam. Ok, nemam ništa protiv. Holand je u igri, nije to problem. Ali evo danas, da je još jedan faul bio Mitrovića ili Martina, ti imaš Kuzmića koji može da bude tu u reketu. I onda je ušao Lazarević koji je ušao, igrao ono svoje uz telo i odlično odigrao taj deo defanzive, nije primio ni jedan poen i još postigao tu trojku. I svaka mu čast za taj šut, zaista. Mislim, koliko god je to jedna trojka, trojka koja menja karijera. Koja menja sve i ja samo verujem da više nije na udaru, zato što se to dešavaće se. Moguće je, Kuzma, da tako jedan potez, jedan šut mogu da promene sve kod jednog igrača kada govorimo o nekoj mentalnoj barijeri. Tako je, može. I može samo da osti jedno olakšanje, da je to sad sve iza njega i da uđe i da igra ono što treba da igra i ništa da više ne razmišlja i da igra što prirodnije, što jednostavnije. Ali mislim da je bio pod velikim grčom i ne mogu zamislim kako mu je bilo kad ulazi. Zaista, ja mislim da se pošteno nadao da ne bude u poziciji uopšte majke. Pa, ali stvarno dođe čovjek dotle zato što ti je muka od svega, jer ne možeš da budeš imun. Još govorim o nekom periodu kada tih društvenih mreža i svega nije bilo, pa znaš da te ovaj, neki jedan tamo spomene u dvorani pa ti smeta, a kamoli da su svi nekako neelektrisani, da je on ovakav ili onakav. I stvarno svaka mu čast za tu trojku, ona je ušla onako uz dosta udaraca u obruč, ali je ušla i malo već tu se video taj jedan, znaš, malo te to opali onako, zastaneš i kažeš, pomisliš da li je moguće, jer idejno, ako vidiš da je Madar u tom trenutku, on je jedno 4 metra, ni ne pokušava, nego se okreće i gradi koš, dakle nije čak bilo ni ono, a nema neprijatnije nego kad ti neko okrene leđa. Dakle, stvarno je teško psihološki šutnuti kada vidiš čoveka ispred sebe. Na to sam mislio kad sam rekao da mu je bio težak šut, zato što je videlo se da rizikuju sa njim, da ga niko ni ne gleda. Obradović je u Feneru, kada je igrao protiv Panathinaikosa, kada je Kalates trebao da uzme trojku, rekao Judu da se okrene. Ja mislim da mu je to rekao. Judu je pogledao Kalatesa koji je potpuno sam i okrenuo se u sred reketa. Ti ga vidiš, ti ne možeš da ga ne vidiš. Shvatiš da on trči na tebe, što ti je negde prirodno, što ti je negde osjećaj kako da izbaciš. Kalates je pogodio vrh table. Miloš Mitić kaže, šta smarate sa pitanjem oko komentarisanja neko šarkaških stvari? Mi moramo da pošto je ovo demokratija, da poslušamo većinu, a većina kaže da hoće da pričamo samo o košarci. Ako se to eventualno izmeni, a teško će s obzirom to da ima već 1500 glasova, mi ćemo onda pričati i o nekošarkaškim stvarima, ali meni se jako dopada što doduše ne mnogo više vas,
ali definitivno je više oni koji očekuju da pričamo samo o košici, tako da ćemo sa zadovoljstvom tako i nastaviti. Rekao sam do 500 lajka kada stignemo, cepamo prvi free bet, imat ćemo asocijacije i danas će sve asocijacije biti u vezi igrača Zvezde ili Partizana, tako da znate. Dakle, evo odmah vam kažem, dakle imat ćemo tri asocijacije, sve tri u vezi aktera ABA finala, tako da kliknite, odnosno dođemo do 500 lajka i cepamo onda. Malo pre neko napisao kao ne zaslužujemo lajk. Nemoj, brate, molim te. Znači, kad te molim, nemoj to da nam radiš. Znači, poubijat ćemo se ovde od muke da, ovaj, da ostanemo bez tvog lajka. Dakle, ljubim te, razmisli. Razmisli. Pa onda ovaj, presaberi se. I udari taj like, zato što kažem, kako ćemo brate bez toga? Pazi, ljudi kad nam prete time što neće da lajkuju, dokle to ide? Ja sam zgrožen. Idemo dalje. Kuzma, čekajmo još jednu donaciju. Pere da kažem da je to od Ivana Jovanovića. Ivan Jovanović koji donira, juče kad je donirao, nastala je potpuna kataklizma. Ali, Kuzma, šta su peti mečevi? U peti mečevi koji donose titulu, peti mečevi koji donose Final Four, ti si ih igrao i u jednoj i u drugoj situaciji, šta, pa dobro, često pričaš, tako da možda deluje da i više nego što si igrao, ali imaš to iskustvo gde sve stane u jednu utakmicu. Cijela sezona ABA lige stane u jednu utakmicu. Koji tu, govorimo generalno, ne sada konkretno kod Zvezde i Partizana, ali koji to mogu da budu odlučujući faktori? Mi imamo jednog i drugog zaista vrhunskog trenera, Željko je uspešniji, ali niko ne može da kaže da Duško Ivanović, ne znam šta, ne znam kako igra, da. Sad kao Duško Ivanović u nekom Indijanac, velikom ne zaostatku, da, pa neće znati da se snađe. Ali kada sam razmišljao, sad pravim digresiju, koji bi možda bio bolji par Zvezda Partizan što se tiče trenera koje zaista svi poštujemo, možda bi eventualno to moglo da bude Obradović Pešić, u smislu zaista da kažeš ima da budu neka dva. Da, kada govorimo o trenerima iz regiona. Da. Ali ajde da se vratimo na to. Ali nisu Obradović Pešić, nisu generacija. Mislim Pešić nisu, je dosta stariji, da. Ovo je, ovo je mnogo, on mnogo je bliže prirodnije, su ovi da. Iz igračkih dana yes, igrali su jedan yes, protiv drugog. Yes. I zaista izabrati puteve koje su izabrali nisu isti. Mislim da je Željko Obradović napravio jednom u milion, da niko to ne može da ponovi, ne verujem da će iko ponoviti. Neke stvari su se tada sklapale, bio je pravi moment, Željko, Duško Ivanović je kasnije krenuo. On je još igrao u tim nekim danima, ipak je Željko prekinuo relativno da. Brzo, tako da je još imao svoju i onda nisu krenuli u isto vreme, iako su delili parket mnogo na mnogo utakmica kada je Jugoplastika zaista bila nedodirljiva tih kraja 80-ih i kada je Duško Ivanović igrao tamo. Tako da teško da možda bude iznenađenja. Mnogo su prevarili obojica, mnogo iskustva imaju u svemu tome i ono što ja znam o petoj utakmici da je to koliko god ti bio spreman, a evo govorimo o toj utakmici sezona 2000-2001, 2-0 za nas, treća utakmica smo na korak od pobede, vodimo 12 razlike u Beogradu, nadamo se da može da bude 3-0, petostruka izmena, smanjuje se na 2-1, četvrta utakmica, ne postojimo. Kao da se sve srušilo, jer valjda nam smo razmišljali o tome i nismo ni malo jednostavno ušli u petu utakmicu i rekli, uhu, sad ćemo mi to malo da, daleko od toga. Ja mislim da imam sliku sa te utakmice, Rakočević i ja stojimo i slikamo se u sred timeouta, to je potpuno nadrealno, ovako zagrljeni, kao da smo prekinuli da razmišljamo utakmice i mislim da piše 52-52. Nemoj da me držiš za reč, naći ću sliku. Ali mislim da je samo u jednom momentu negde u trećoj četvrtini došlo do odvajanja i pobedili smo utakmicu. Što je moglo da se ne desi na taj način, nego jednostavno su se neke stvari poklopile. I tako hoću da kažem da niko nije siguran u petoj utakmici. Možda igraš na Marsu ili na domaćem terenu, ne mora da znači da to može da bude nešto što se podrazumeva. Mora da bude u slučaju Zvezde ista je ovakva utakmica, u slučaju Partizana, da sad dođu do te igre koja podseća na prvu i na drugu utakmicu. Što je sada ono što pričamo, koja ekipa se bolje osjeća, logično bolje se osjeća ekipa koja je posljednja pobedila. Mislim, nema tu nešto mnogo filozofije. Jeste. Ali to smo gledali i prošle godine. To smo gledali u svakoj seriji Zvezde i Partizana unazad kad god su bile. Gledali smo taj odnos i sa budućnosti je Zvezda igrala 2-0, 2-2, 3-2 ili 2-3 ili šta god. Ali, kažem, nije to nešto s čime možeš da računaš i da odigraš utakmicu nonšalantno ili da se ne zalažeš ili da ne budeš u fokusu 100%. Ovakva energija sa ove utakmice
bez obzira gde se igra, prednost dajem Zvezdi. Kvalitet ekipe i sve što su prikazali u prve dve utakmice na domaćem terenu, naravno prednost dajem Partizanu. A da se vratim samo na, baš nikad nisam razmišljao, ali igrao sam petu utakmicu na, u finalu BFC Partizan nisam igrao, pošto sam se na četvrtoj povredio. Petu nisam igrao jer nije bila peta kad smo osvojili titulu, pobedili smo 3-1. Sljedeću smo pobedili Partizan 3-0. E, onda smo igrali tu petu, to je ta peta, to je jedna peta. I nisam više imao pete. Ja mislio kako si pričao da to svaka sezona završena sa deseri. Samo jedno sam imao petu. Bodri Bordo kaže, donira iz Bosne i kaže, i kako Jokić koji je operisan od ovog balkanskog primitivizma da igra sa svojim igračima pred ovakvim navijačima, ovi se mrze. Da, mržnje je možda reč koja najbolje opisuje sve što gledamo prethodnih dana, nedelja, pa bih rekao možda i godina. Ali dobro, Kuzma, vratio bih se samo još jednom na to šta bi moglo da odluči petu utakmicu. Znamo da je Sala Đorđević neko ko je poznat kao odličan motivator i čak sam ja načuo kakvi su to govori kada bukvalno igrač ima onako zasuze oči, ali nekako to mi se čini da je više za reprezentaciju, gde onako nema ni stranaca, jednostavno svi razumeju od reči do reči šta pričaš i razumeju tvoju emociju i znaju ko si. Ovde sam siguran da strancima možda ne bi bilo najjasnije kada bi jedan trener onako sada ušao da priča nešto. Ne bi to izgledalo tako glatko. Ali, sećam se recimo utakmice, to je bila sedma utakmica finala Zapada 97. ili 8. godine, Houston Utah. I tada je Rudi Tomjanović ušao u slučionicu, to se dobro zna, i rekao, momci, ja nemam šta vama da kažem, verujem u vas, znate košarku, izađite i pobedite. Vrlo kratko i jednostavno. Dok je sa druge strane Jerry Sloan, sad trebam priča o taktiku. Evo taktici, znaš ko je pobedio? Ovi prvi. Juta je pobedio. Pa onda, znači ovaj čovjek onda izašao, samo verujte u sebe, vi ste pobednici, verujem i ja u vas. I sve. Mislim, dajem, naravno da to je jedan ovaj izolovan primer. Ali zanima me, da li mogu sada Obradović i Livanović da izvuku nešto iz rukava? I igrački, u smislu sad odjednom, ovo što je Obradović danas uradio sa Vramovićem, jeste iznenađenje. I sigurno sam da se Zvezda recimo nije spremala za to, ali ne vidim koje bi mogao iznenađenje da sad spremi u final. Osim neke kombinovane repertoarke ili da nešto. Ne, ne. Iznenađenje je bilo što ga je pustio da igra, da, tako to je. Jeste iznenađenje. Što lika minutaž. Dobra reakcija Aleksa Vramovića. Absolut. Na sve to što je odigrao. Naravno da ne može to da bude sjajno i verujem da on, da ga pitaš da li je zadovoljan, nije zadovoljan, ali da li je to izgledalo pristojno s obzirom da je mnogo odstao sa parketa i da ima onu energiju i da ima onaj pobednički pristup utakmici, apsolutno jeste, i ja negde očekujem da on igra i više minuta. Iz prostog razloga što ne znam šta se desilo na Neliju, ali on je prosto nestao sa terena. Ni približno onaj igrač iz prve dve utakmice, pa čak i iz treće utakmice, jednostavno u toj rotaciji kada je toliko skraćena, Madar je odigrao ispod opet nekog očekivanog, Panter je promašio možda više nego što treba, Egzum je bio sasvim dobar i u agresivnosti i u rešenjima i u preciznosti i u svemu, ali to je nedovoljno na spoljnoj liniji, jer ipak smo mi u trećoj utakmici gledali Partizan koji je šutno više trojki. Da. Dakle, neko mora da proradi. I Avramović je vrlo hrabro uzimao one šuteve, čak kad je par puta izbacio, kad je postigao onu trojku u drugom poluvremenu. Mislim da sad kreće onu njegovu seriju. Mislim da je izabrao iz nekog razloga šut sa prevelike udaljenosti u sledećem napadu. Znači, mogao je da bira nešto bliže, jer on je neko ko to može da pogodi, ako ga krene, ko zna kako može da se završi. I bit će on, sigurno će igrati u petoj utakmici i odličan pritisak na loptu pravi, ali ja verujem da on takođe razmišlja o šaci i o nekim stvarima koje ga ipak još uvek koče da odigra drugačije. E sad, šta je motiv? Željko Obradović kaže, ljudi, 2-0 je bilo, ok, ovo se desilo, očekivali smo, idemo peta, naši navijači, arena, ludilo, možemo i tako dalje. A s druge strane, Duško Ivanović ima ono i kaže, evo, jesam ja vama rekao da ćemo mi da pobedim. Jer on to od početka priča. Eto ti je apropo ovog pristupa, momci, ja verujem u vas i taktika, strategija. Tako da jedan i drugi, mislim da im igrači veruju, što je najvažnije. Mislim da nisu izgubili poverenje igrača. Mislim da Partizanu, kada se desi to da u četvrtoj utakmici fali jedan ipak iz rotacija, već je skraćena rotacija, to unosi dodatne probleme i dodatno komplikuje način menjanja igrača.
a Zvezda nije imala te probleme, prema tome ona je u nekom svom ritmu odigrala i ovu četvrtu utakmicu i koliko god taj rezultat pokazivao neku veću razliku, pogledaj sad kad si pročitao statistiku koliko je to utakmica bila izjednačena. Da. Pitate ovde Ivan Jovanović, ponovo donio, pita kada ćeš da se šišaš i piješ. Što? Jel ima neki razlog? Ima klubno sredno vreme to odradi, onako skrati se na nula ricu. Ja to kad skupim onda pare, odem i ošišam se. Dok ja recimo samo kada izgubim opkladu, dakle ja to iz drugih razloga. Pošto ovde stalno nas pitaju da nam uvaljuju koske, zašto ovo, zašto ono, mislim da krenemo da postavljamo polove. Polove, da, tipa. Zašto da li mislite da Ledeji namerno faulira i da li mislite da ovo utiče na suđenje, dakle da vidimo da, kako će oni da odreaguju, pa nek se igraju sami. Ali šalim se, ali Old School je dao jako dobar predlog za pol, vrlo jednostavan predlog. Možemo da ugasimo ovaj koji na 1651 glas kaže da 54% vas ne želi da pričamo o bilo čemu sem košake, tako da poslušat ćemo vas, nema, slažemo se. Hoću da ti kažem, šefe, da staviš polo, ko je favorit u četvrtak? Ili ko je favorit u petom meču? Stavi Partizan kao prvi zato što je domaćin i Zvezda kao drugi. I onda ćemo posle toga da imamo pol koga ima više i garantujem ti da će da bude apsolutno isto. Ti znaš možda iz onog Slacka da izvučeš ove naše zapise, ne? Teško. Teško, da. Posla je Boža. Žao mi je što ne možemo da, mnogo je kasno da bismo se sad angažovali, svi spavaju. Boža nam je poslao izjave i igračica i Marinine i njegovu. Jedno da pustimo ovako iz telefona i da držimo i da se čujemo. Ne, ali vidjet ćemo da ubacimo naknadno u emisiju. To ćemo moći. To ćemo sigurno moći. Da, ne znam ko i kada, ali Ne, pustimo, pa sutra ćemo pustiti u onome što inače pravimo, tako da ćemo sigurno objaviti. Žao mi je jer nemamo uslove za to, a Boža uvek po završetku utakmice odmah je otrčao i napravio snimak i sa devojkama i svoje ono javljanje, tako da ne bih želeo da propadne, ali sad stvarno trenutno nisu u mogućnosti da se time pozabavimo. Svi spavaju, pustio sam poruku i vidim da niko nije budan. Lazar Komazec kaže, da li imate utisak da Bent ili Martin jedva čekaju da se serija što pre završi da idu na odmor? Burazeru, svi smo mi Bent ili Martin, dakle mislim da ne postoji neko ko bi u pozonu bio daj da ovo traje do avgusta, da odgledamo još 13 mečeva. Dakle, ono što sam definitivno ubeđen, svi žele pobedu svog tima i žele šampionsku titulu, ali da neko kaže što bi bilo dobro da se igra na 4 meča, to sam siguran da nije. Ali, ajde mi da pređemo na igrače. Kažem, fali nam još malo do 500 lajka, pa ćemo onda imati prvu asocijaciju, već imamo spremnu. Kuzma, krenut ćemo od igrača Zvezde. Holand je odigrao, šta misliš koliko? Boga mi, ne mogu da se uopšte da izračunam. Pojavio se u kadru i odigrao u završnici jedne četvrtine. Znaš koliko? Ne. 5 sekundi. Tako stvarno? Da bi se zadržao na njemu. Stvarno se pojavio? 5 sekundi, da, odigrao neku odbranu, je tamo odjednom kosica na njegove. U kojoj četvrtini? Drugoj. Lazarević. Pa tu je nastao preokret. Da, da, to je bio taj faktor iznenađenja koji je šokirao navijače i pokrenuo ih. Kuzma, ajde prvo bilo dosa. 20 minuta, 8 poena. 2 od 3 za 2, 1 od 1 za 3. Jako malo šuteva na veliku minutažu Vildose. Ali mislim, 2 od 3 za 2, 0 od 2 za 3, 4 od 5 sa penala, 4 skoka, 2 asistencije, ukradene i izgubljene. Nije mi se ne dopalo kako igrao. Tu dobru energiju i bio agresivan u odbrani. Ti se nije dopalo zato što ti ne voliš kao on divlja, a večeras nije divljao. Da, nije bilo. Bilo je sasvim u redu. Prosto, uvek me nekako fascinira brzina kojom se stušti u reket i dva puta na dve utakmice ne ubacuje loptu u koš, nego Lesor skida. Se vratio pažnju. Znači, neverovatni prodori, ali lopta ne završava u košu. I onda idemo za ispublike. Da, i niko kao, ovo ne važi. Ovo nije u redu. Ali piši zašto ne važi, pa zato što ti ne treba. Zato što mi želimo bude koš. Tako da nije pravio nikakve gafove, nije bio u nekoj svojoj žutoj minuti, mislim da je sasvim dobro sarađivao sa kim god je bio na parketu i to što je 8 poena i sa malim brojem šuteva je meni sasvim okej, ali kažem, nije ispadao iz odbrane, nije gdje je napravio neku takvu grešku. Koliko si rekao, 4 skoka i 2 asistencije? Tako je. Pa, sasvim dovoljno sa par ukradenih koje je imao, onako jedno pristojno izdanje kada se sabere sve, dovoljno dobar učinak za
ovo što je Zvezda uradila. I mali je broj poena bio, znaš, sad 8 na ovaj broj poena i nije nešto toliko loše. Ajde se nadovežemo na Kampaca, on je dao 21 poen u jednoj ovakvoj utakmici, to je praktično nije izgledalo da će tako trećina biti. Poena. Da, nije tako izgledalo da će biti. A nije ni izgledalo da je šutno 11 trojki. Meni nije izgledalo da je šutno 11 trojki. Da 11 trojki? 11 trojki. Ne znam gde. Možda opet nešto je u posljednji sekundi. Pa vidiš, šutno je ono jednu preko celog, to se sećam. Jeste, da. I šta misliš, kakav je odnos faulova kod Kampaca? Koliko je napravio, koliko je napravljeno na njim? Napravio dva ili tri. Nije napravio ni jedan. Nijedan nije napravio. Nijedan. Pa zašto da je nad igra odbranu? Mislim da sudi štite Kampaca. Jeste, ti štite ga sutra. Pa šta misliš, koliko je na njim napravljeno? 11. Nemam da pretvorim. 22. 7. 7. Ali Kampacu ih 4 od 7 za 2, čini mi se da je vratio sigurnost, pogodio jako bitne trojke. Na svaku trojku videli smo njegovu reakciju, dodatno podiže energiju sa tribina. Slobodno bacanje neobjašnjivo, na prethodnoj utakmici 4 od 8, sada 1 od 3. 1 od 3, 4 od 8, 1 od 3, neko mi je napisao. Šta li se dešava? Koliko je to? 2 od 6 i 4 od 8, 6 od 14. 2 puta 4 od 8. Ne, ne, 4 od 8 je na drugoj utakmici. Dobro. A ne, ne, ne znam, da, ne znam ko je, kako je bilo na drugoj. 1, 3, 4, 8, 1, 3. Ali 4 asistencije, 4 skoka, 4 izgubljene, sve u znaku broja. Pazi, ovo, molim te obrati pažnju. Više od danas do 4 sam. Samo mu sluši. 44,4% šutra. 4 od 7 za 2, 4 od 11 za 3, 36,4% trojka, 4 skoka, 4 asistencije, 4 izgubljene. Ja, sigurno broj 4 znači nešto. Šta ti priča da im, šta znači broj 4? Retrogradni Saturn je sad počeo. Pa... Da im da li znači tipa šta, da nam kaže nešto o petoj utakmici. Kao broj 4 vam znači, kaže da u sledećoj utakmici... Šta će biti? Vidi, odigrao je dobar meč. Zaista ono kada ljudi i dalje se smeju kad pričam o njemu, pa čak mi i ovi tamo dok gledamo Zezaju, ali ovaj, ja pričam o njegove energiji i to niko ne može da mu oduzme, niti ja mogu da prestane da uživam u tome. On i Vildosa zaista donose nešto drugačije i meni se to sviđa. Da li je on čovek koji treba šutne danes trojki? Apsolutno nisam za to. Ali neko mora da ih uputi na koš. Kada je Dobrić bio u igri, video si kojom serijom je odradio posao. Ali faktički nema tih otvorenih šuteva koje Kampato treba da namesti nekom Nedoviću. Apsolutno se ništa nije desilo. Prosto sve što je probao, ništa nije. Odlično je bio čuvan i nije našao poziciju za napad. A kako to, Kuzma, da Kampato odigra sada najbolju utakmicu? Tako, ovo je njegov najbolji utakmicu u seriji. Da, ovo je 4. A Aleks Avramović je tu prvi put kao faktor o kojem sam ja pričao, ko bi trebao u bekovskoj liniji da napravi problem. I onda se jednom Kampacu razigra. Ali pritom ti znaš, ovi češće bi na Vildosi. Da, ti znaš da ima mnogo preuzimanja u Partizanovoj igri. I onda se ne dešava baš da... Kampacu kad je probio i visoki igrač. Jeste, ali ja gledam, pasteč, onda što da Avramović kad krene, bit će problem u prenosu lopte. Ja mislim da se... Ne mogu da kažem iz iskustva, jer ne mogu da uporedim s nečim, ali kod nas je bilo preuzimanje zabranjeno. Zaista zabranjeno. Uopšte nije bilo moguće ti... Ništa niste pričali prilikom bloka. Pričali smo, ali nema preuzimanja. Znači, misliš, da pričaš se... blok s leve strane, desne strane. Sveti on sažvaće, samo mora prođeš, kako znaš i umeš. Ja ne kažem, možda su ljudi, sigurno, ne možda. Sigurno su fizički jači, sigurno su brži, pa možda ne može se stigne. Ali nekada se stvarno dešava da je prelako. I onda se nađe neka rupa i neko probije, ali to je deo taktike. Možda su fizički jači kad poleš ove centre Tanane u ono tvoje doba kada... Pa nije bilo, niko nije imao ovakve mišiće, realno. Nisu bili ovakvi kontakti. Evo danas sam razmišljao, nisam mogao sad pričati o mojim momcima, verovatno bih ih smorio. Danas sam razmišljao kako dođe do tih silnih faulova u napadu u bloku. Danas je, na primjer, Smajlagić napravio faul u napadu. Samim tim što je igra bila sporija, svi treneri sa ovog prostora su tražili da igrač koji pravi blok mora da stane sa dve noge. Samo tada može da bude dobar blok. Ako se obojica kreću, to je faul u napadu u najavi. Sad je tajming zbog brzine utakmice i suviše loš. Kad kažeš sporije igra, misliš da je bilo sporije ili misliš da je bilo zbog 30 sekundi? Bilo je 30 sekundi, imao si više vremena, pa ovo izađe tako. Inače, bilo i tada brzih igrača, ali prosto igralo se sporije, pa ti namestiš lepo, pa znaš kako da ga navedaš. Da. Pa. I onda su te greške bile možda ređe, možda se manje. I tačno se videlo ko prođe pola metra od svog bloka, to je u najavi faul u napadu. Sad, pošto se igra brže, to mora budu mnogo preciznije akcije, nisu i onda dolazi do ovih
dešavanja koja gledamo. Ne samo da se igra brže, nego čini mi se da je i dobar izraz brza se. Nekada se neko zaglavinja, ne znaš ni zašto zaglavinja. Samim tim, evo, pogledaj, ja duboko verujem da je ulazak Trifunovića i njegova želja bila na granici od 100, ali on je tačno brzao. On je video prostor, zatrčao se, malo su ga nasamarili time što je neko pokrio reket i onaj pas je završio u autu. Znaš koliko, ja ne znam da li nekom pazi, sve ovo što se zabere, ne znam da li ima neko kome teže u Partizanu nego zbog toga što nije uradio košarkašku stvar. To govorimo već neko vreme, da je u sredi Partirala, kada je promašio, odluše Partizan je dobio tada utakmicu na gostovanju. Pa onda malo bude lakše, ali ovde kad znaš da si doprinao time, onda ti je bez veze. 2000 ljudi u live-u, pa ti vidi. Fali nam 35 lajkova, ajde u inat onima što su spretili da neće da lajku, da odradimo 500 lajka, ali Kuzma, koliko imamo pratilaca ove prilike da pozovemo ljude da se subscribe-uju i da samim tim povećamo broj pratilaca. 22.600 i nešto, to si im poslao jutros i piše ovde. Čekaj, pogledam. Evo, dobijam, samo Milan mi je poslao i kaže Kampacu trojke. 4 od 9, 2 od 9, 1 od 7, 4 od 11. Da, ali hteli smo, bacanje. Milane, daj ovaj... A ne, danas su bacanje isto 1 od 3. Danas 1 od 3. Pa on kaže da je 1 od 3, 4 od 8, 1 od 3, treći. Možda je permuto, nije ni važno, ako neko ima. Šta si rekao, da vidimo koliko je... Da vidimo koliko imamo subscribera. Subsi. Imamo ih... 22.621. Ako dođemo do 27.000, Kuzma i ja se skidamo od, do pojasa se skidamo i tako radimo live. 27.000? Pa to je još 4.400. Da, ako dođemo do 23.000. Da. Ako dođemo do 23.000 u ovom live-u, skidamo se i radimo gol. Da, da. E, pa sad vi vidite. Ma jes. Ja ću da se skidam. Znaš kako kaže Mirko u maratoncima? Ja ću da se skidam do pojasa. Ovako ćemo sada. Prvo da kažemo da na 430 glasova 57% vas kaže da će Zvezda da pobedi u petom meču. Pustit ćemo još malo da glasate. Evo ga, 500 like, tako da mislim da smo spremni. Kako je to urodilo plodom? Da smo spremni na asocijaciju. Spremni smo na asocijaciju, ko prvi pogodi, taj će da dobije prvi free bet. Hajde, čekam i ja. Pazi ovu asocijaciju. Ovaj košarkaš igra za Partizan ili Zvezdu. Opa! Ajde, pa nemoj, sad će krenuti 24 mena, će da ispišu i neko će pogoditi. Ko pogodi prvi? Pa ne, rekao sam da će biti ove Zvezda i Partizan. Inače, da vidiš, poslije ti reći numerologija, odnosno šta znači broj 4, da ne poveriš. Jedva čekam. Ćemo završiti odmah. Ajde, vidimo. Ja ću vam reći da je ovaj košarkaš... već su pogodili Lazarević. Ivanićin. Ja, sad su nagađali ovde, nema veze. Kako mi znamo da ti zamislio Lazarević? Da, evo, imam ga ovde otvornog. Prvo, Ivane, javi se ti. Sad više nije bitna koja asocijacija. Ivane, javi se ti, napiši Lazarević. Da. Ja ću reći da je on. Ivanićin dobija prvi free bet gde nismo im postavili pitanje. Najgluplja asocijacija. Prihvatam da je ovo najgluplja asocijacija ikada. Ali... Ajde da dođemo do 600. lajka da se popravi. Molim vas, ako možeš to pre 600. lajk. Vidi kako ide sa subscriberima, da imamo ovom... Sa ih već ima 23.000. Da, mislim da su se odsubscribovali. Zamislim da nas vide gole od pojasa u dva noću. Pa ja mislim da ne samo da bi dobili strajkove, nego bi ljudi ono moli da piju bensedin. Ja ga, 3 od 4 je prvi meč. Milan Brašanac. 3 od 4 je prvi meč. Šta Milan Brašanac, evo ga ovde. Pa i ovde je Milan B, možda nije Brašanac. Milan, jesi ti Brašanac? Nije. I ovaj se zove Milan B. On kaže 3 od 4, 1 od 3, 4 od 8, 1 od 3. Što će reći 9 od 18. Tačno 50%, odlično. Oli reći i subscriber. A, čekaj sad. Subscriberi isto. Isto što je malo pre. 22.624. Troje se prijavio. Opa, ba to. Tako je, urodilo plodom. Troje erotoman. Ljudi, da nastavimo sa igračima. Gde smo stali? Dolazimo do Lazarevića, koji je bio ovaj prva asocijacija potpuno budalasta. Ali Kuzmo, ta Lazarevićeva trojka je jedino što je uradio za tih 5 minuta. Ovo će sada opet da zvuči onako kontradiktorno, ali
Ja naravno nisam se radovao toj trojici kao što se nikada ne radujem kada Zvezda da trojku Partizanu, ali mi nekako lakše kada je pogodio Lazarević. S obzirom na to da zaista volim kada neki naši domaći igrači urade nešto, izađu iz neke krize, taj dečko u ozbiljnoj krizi, Penoga je ovde pominjao, i dvojice su koliko sam razumeo najbolji drugari, kako ljudi ne vide šta on to donosi na terenu, je večera su svi videli. I Kuzma, za Stefana Lazarevića, da li ovo može da bude, recimo, znak da bi mogao da dobije neku veću šansu u petoj utakmici? Ili ne znači ništa? Mislim da će biti u sastavu, treba da bude u sastavu zbog te spoljne linije. Opet je odradio sigurno dobar deo posla u odbrani, s obzirom da niko njegov nije poentirao i mislim da samo njemu će biti lakše ako bude dobio zadatak da uđe u igru. Inače, ne očekujem sad od njega nešto, niti je momenat, niti je njemu raspoloženje da nešto rešava i nadam se neće biti u situaciji da se time bavi, ali sigurno da malo sa malo većim samopouzdanjem očekuje petu utakmicu. Iako ja mislim da on trenira podjednako kvalitetno i sve to što se tiče samog treninga i pristupa u utakmici, pa eto, na osnovu toga je i šutnuo i dao tu trojku, ali veruj mi, koliko god lupo zvučilo i ne možemo znamo šta je bilo, ali znam igrače koji to ne bi uradili. Znam igrače koji bi se povukli, našli neko bolje kao rešenje, znaš, kao nisam kao. Bil, pa kao, da. Pa otrču tamo, znaš, doda, pa otrči u blok, a ono jedan čovek ih čuva, znaš. Da, mislim da je on ovo čekao dugo i da je konačno čekao malo sutra. Ne, da je čekao moment kada će da dobije ovacije sa tribina, zato što ove sezone da otvorilo mu se sada kada je Zvezdi bilo i zaista preko potrebno. Zaista, jer je bio pravi moment. Hvala Stefane na donaciji iz Amerike. Ko? Stefan Japunčić. da. Luka Mitrović, Kuzma, možda malo manja minutaža nego što smo očekivali. Pa, 15 minuta, 5 poena. Da. On je napravio 4 faula, a 2 od 4 ima za 2. 1 od 2 za 3, po 3 skoke i odbrani u napadu i on je drugi skakač ekipe iza Dobrića. Dobro, dakle, vrlo jednostavno, zbog tih faulova malo manje, ali uvek mi je važno kad je on u igri, mislim da donosi tu neku sigurnost, vrlo retko ispada i ne zaboravi one skokove čime u prvom poluvremenu čime je namučio i Lesora i Smajlija, napravio faulove nad njim, znači onaj jedan skok pa drugi. Da, slobodna bacanja nisu nešto što mu je sada ono stopostotno precizan, ali napor, trud i ta energija koju donosi i onaj osjećaj pripadnosti i želje da Zvezda triumfuje ipak nešto što njega krasi godina. Bojane, da znaš da bih mogao. Eto, sad ću da ti... Skineš majicu. Ne, nego ovde odgovorimo nešto prijatno. Kuzma, Branko Lazić, sad ćemo da imamo malo šta kažeš ti za njega. Malo igrao. 18 minuta. Dosta igrao. On ima više napravljenih faulova nego sve ostalo ukupno u statistici. Dakle, 4 faula, jedna šutnuta trojka, jedan skok, jedan primljen faul i -3 indeks. Ali ja mislim da u tom periodu niko od spoljne linije nije nešto šutirao, koga je on čuvao. Tako mi deluje da i Naneli i Panter nisu baš bili u tom svom najboljem ritmu. Tako nisu da, definitivno, vidjet ćemo posle što nikom. Što se mene tiče, sasvim ok. Hasan Martin, Kuzma, Hasan Martin ima... Mora više. Ali pazi, on ima recimo plus 16, Zvezda sa njim na terenu ima plus 16. Ja ne znam kako, zato što on ima 1 od 4 za 2, dao je ta 2 po 1. Ima plus 16 jer je bio u momentu kada je Zvezda napravila 17 razlike. Pa da, ali nije, mora da doprinese nekako. E, onda je gde doprineo? Onda je imao one dva konfuzna napada korake i prosto misterija je. Lupio je rampu i nalazi se na završnici utakmice kada se Zvezda odvaja na 13 razlike, tako da tu se sve Viš skupilo. Kako si mi uzeo reči iz usta. Lupio, ali usta. To je jedino čega se sećam da je bilo dobro. Jer mu tehničko mu je bilo i peti faul, tako posle tako toga je bilo tako kući tako pa. Tako je. Kuzma, mora bolje, Ogin mora Dorbić. Više. Mora, ali dobro, zaboravi se kada ekipa dobije. Ognjen Dobrić 14 poena, sa njim ekipa imala plus 31 i to prosto nevjerojatno kako... Recimo, minus 14 je bilo sa Nedovićem na terenu, a plus 31 sa Dobrićem. Kuzma, Dobrić kada bi igrao onako kako je igrao u onom periodu... Plus 31 ima Dobrić. Da. Fantastično. Ne indeks, nego plus 31 kapiram, Zvezda s njim na terenu. Da. Indeks 18, isto koliko i Kampac. Da, nego je nevjerovatno. To znači da je sve vreme Zvezda pravila tu razliku
do maksimuma kad je on bio. Videli smo da Dobrić može da igra i to je zaista onako da kažem neka dobra, jako dobra serija, ali smo videli njegovu sigurnost. Odakle tako samopouzdanje i on kada bi tako mogli da igra cijela sezona, bi Zvezda bila pa na to jeste board. Pitanje. Veće je pitanje gde on bio tri utakmice, zašto nije na ovom nivou? Pa ja ga ne pamtim da je ovako, da je onako igrao sigurno. Dakle, trojkaca, pa ulaza, pa dodavanje, pa, da jednostavno nosi znaš sve. Znaš kako, on je prvu loptu šutno i dao trojku. Onda je druga bila, sačuje me Bože, znaš da je pogodio ćošak. Vesiklim. Ćošak desnog dela obruča da se spaja s tablom. Pomisliš šta će da padne, e onda od tog momenta dolazi to nešto što je stvarno pogađao i onaj lepi desni ulaz što mu nije svojstveno. Tako je digao iznad obruča. Faktički jedina lopta koja je izašla iz koša je bila onaj prodor isto sa desne strane, pa je neko uhvatio i uspeo da ili iznudi faul ili vrati loptu u koš, ne mogu da setim šta je bilo, ali nije izgubljena lopta. Seti se sad, kako ne može. Do tog momenta i trojke, i dvojke, i prodori, i levi onaj, kako se zove, onaj floter, i ono zakucavanje, zaista neko ko je doneo ozbiljnu energiju i odvojio se, Zvezda se tada i odvojila taj po prvi put, ali kako je on izašao i kako su neke stvari stale i kako je Partizan pojačao odbranu i pročitao te kretnje Zvezde, tako da jednom bilo jedno četiri bezidejna napada, a Partizan ih je sve realizovao. Igrač, sledeći igrač o kojem ćemo pričati je Nemanja Nedović. Ono što ja mislim da je najveći uspeh Zvezde danas to je što su dobili bez bilo kakvog učinka Nedovića. Dakle, on ni igrao 14 minuta, tako nije dao ni jedan jedini poen. Imao je do duše tri asistencije, međutim Nedović 0 poena, Mitrović 5 poena. Vildosa 8 poena. Ne, Mitro, pazi sad, Bentil, Martin, Nedović. Sabr. 7. Nije bilo teško sabrati. Bentil i Martin po 2, Nedović 3. Čega bre? Ne, Bentil i Martin 2, Nedović 0, da, 4 poena ukup. Pa to kažem. Da, da. Trojica, 4 poena. Ne, gledam ovu trojku Lozarevića, ona mi stoji sve vreme tu, dakle, to ne, sjaj nije, ovako. Nije dao koš, da. Tako da ovaj, to svakako se ima prostora da to bude bolje i Nedović kao neko ko je ipak preuzeo stvari u svoje ruke u trećoj utakmici. Ja nemam sumnju da on to želeo i danas. Bio je odlično čuvan, pa mora se nađe put do koša. Mislim, već se iznervirao kada je promašio onaj zicer koji je bio više u košu nego što ne znam koliko je lako promašiti ono, ali prosto neke stvari nisu išle, a onda iz delovalo mi iz neke nemoći šutno onaj šut za tri koji nije išao ka košu uopšte. Marković, ona trojka, jako bitna trojka. Jeste, imao je dva promašaja za tri, ako se ja dobro sećam. Jedan on je bio neki... Ali taj bitan i uvek ono njegovo zalaganje u odbrani, nemam problem. Da Marković. Se zadržimo Kuzma malo kod Petruševa, zato što je on košarkaš koji je danas imao najveću minutažu, da li te možda to iznenadilo, on je igrao 30 minuta, dao 10 poena, ali imao i on ono zakucavanje na početku. E, imam pitanje, ima je dva zakucavanja, ali tako? Jeste. Kako je moguće da u prethodnoj utakmici u onom primanju lopte ispod koša nije zakucao. To je ono što ne možeš. Imali su treneri običaj da ovaj kažu, nije to pa sad pripadalo baš seriji finalnoj, jer ne možeš da razlikuješ utakmice, ali imali su običaj da kažu ne možeš da se motivišeš kad ti hoćeš i za dobre utakmice koje si ti izabrao. Moraš uvijek da igraš isto. I sad, ako si video u onom momentu kad on primi loptu, dovoljno je da dodirne pod i da zakuca, kako je moguće da u onom momentu kada su pali oni Ledaj nije to isto uradio. Tako da, eto, jedno naravučenije, ako izvuku povuke, mnogo fokusiraniji danas, mnogo opasniji po koš, naročito u prvom delu, ali i dalje mislim da ima prostor i da i dalje mora da bude bolje. I Bentil je dao 2 poena za 12 minuta. Bentil, kad je ono na fintu šuta, nikoga kad je fintirao, jesi vidio? Na trojici, pa finta, pa malo mu bilo neprijatno, pošto ne zna koga je fintirao i onda naskoči na dva. Ko je maš čoveč? Sebi. I onda naskoči na dva i bambara. Nevjerovatno kakav promašaj, ali sve kad se sabere, svi oni su imali ipak dovoljno fokusirani su bili za jednu dobru odbranu i mislim da je odbrana bila zaista na dobrom nivou, jer Partizan je dosta s polja igrao, tražio prostor, nisu to bili ni malo laki šutevi, a nekako smo navikli da ipak na tome baziraju igru i opet nije bilo velike unutrašnje igre Partizana, naročito onog momenta kad je Smajli ušao u problem sa faulovima i Lesor koji ipak ne igra onu prepoznatljivu igru ispod koša gde on razgrće i poentira lagano.
Fali nam još 40-ak lajkova da dođemo do 600-og i imamo novu asocijaciju. Umeđu vremenu da kažem da u polu, ko je favorit u petom meču finala, 56% kaže Crvena zvezda, na 717 glasova 44% Partizana. Baš da vidimo da li je taj isti odnos, da li svi ovaj samo kažu za svoj klub da će ovo da stavimo Stefi, da ugasimo ovaj pol i stavimo onaj standardni za koga navijate. Partizan, Zvezda, neko treći, moram da uvucimo neko treći, ali čini mi se da će Zvezdaša opet biti više, to i logično, s obzirom na to da je Zvezda dobila ovu utakmicu. Kako stojimo sa subscriberima, će da bude skidačina ili neće? Neće. Šta mi moli da ih natramo, ovdje obećamo sve i svašta i onda 22.998, gasi brzo, to je ideja. Nema ništa. 22.629, još pet je došlo. Mrka kap. Da, i da kažem još jedno da će i sledeća asocijacija biti neko od igrača Crvene zvezde i Partizana, dakle jedan igrač će biti iz ova dva kluba. Ajdemo ovako, da pređemo na igrače Partizana i da počnemo sa Kuzmanskim, sa Tristanom Vukčevićem, koji nije igrao. Tristan sa onim američkim potezom, mislim da je zapečatio sebi priču u smislu da ne bi ušao, ja mislim, na 30 sekunde. Možda to čak i neka vrsta reakcije, ali ne znam zašto je onda u timu, zašto je u 12. Ne znam šta bih ti rekao. Da, je nešto pametno. Ne mogu nešto pametno, mogu samo ono što smo iskusili svi kod naših trenera i tog perioda i takvog mentalnog sklopa i jednostavno ide se na varijantu da su to neke stvari koje nisu prihvatljive za te old school trenere i da se nešto što se zove napustiti ekipu ne podrazumeva. Dakle, nikako nije moguće da napustiš ekipu. Ja mislim da to drži Obradovića i to je sad sukob onako generacija gde je to svakom igraču potpuno normalna stvar. Ja čak verujem da ima igrača koji, ne znam da li ima igrača koji bi došao i rekao, znate šta, ja neću da idem, ipak hoću da ostanem da se borim ovde za finale ABA lige, verovatno bi ga svi gledali da li je normalan. Jer je prosto takvo vreme, ide da se oproba i glavom je negde u Americi, u NBA. Ja ih razumem, ali samo ne pripadam u istom vremenu i verovatno, kao što si nagovestio na početku utakmice, uvijek ćemo imati neke razlike, tako ja nikad neću to moći da razumem, a mislim, ali ga prihvatam da postoji i tu smo, svi živimo sa tim i gledamo epilog kakav jeste. Da li mi je drago? Nije, zato što mislim da je mogla mu bude sezona u kojoj će napredovati u svakom smislu, a nekako mi deluje da ipak će ovo biti propuštena sezona kada se sve sabere. Ili imamo pol, Stef? Za koga navijate? Partizan, Zvezda, neko treći. Kuzma, da krenemo mi od Ledeja, kada govorimo o ovim igračima koji su igrali, da on igrao najviše. 35 minuta, 9 poena, 3 od 6 za 2, 1 od 3 za 3, 4 skoka, sva 4 u defanzivi, ali i 4 izgubljene lopte. Čini mi se da u jednom trenutku on baš bio onako u centru svih tih dešavanja kada su igračima Partizana krenulo da ispadaju lopte, što je nekarakteristično za njega. Meni je nekako realnije da Lesor pokaže tu nesigurnost zato što je njegova forma definitivno padu, ali bio baš taj period kada Partizan kao da je vruć. Kao da je vruć. A to se dešavalo niko je, Ledeju, što je nekarakteristično. Niko je ne hvata, svi su negde neki odbici. Yes. Neverovatno. Onda ima jedan sudar Ledej i Naneli. Stvarno, prosto nisu to bile toliko dobre ove situacije za Zvezdu i ti šute koji su uzeti, prosto lopte koje pripadaju Partizanu po poziciji igrača, ali doslovce 4 ili 5 lopti je izašlo iz ruku i to je veliki kapital kada pogledaš da iz toga nisu imali faktički ni pokušaj napada, nego se sve dešavalo u jako kratkom periodu u tom prvom poluvremenu, čak mislim da je u prvoj četvrtini. U svakom slučaju, neobično su bili moguće nervozni, možda umorni, možda šta god, ali to su elementi košarkaški koji, kako bih ti rekao, ne treba da se nešto pretrano uči. Prosto zgrabiš loptu i to je to, posle skoka. Tako da ima uzroka i za to, a verovatno je uzrok, kažem, premor i dužina sezone i sve ove tenzije koje nekako deluju da oni svi kao lagano prolaze kroz to, ali evidentno je da ovo nisu isti učinci kod pojedinih igrača u ove sve 4 utakmice, varira dosta.
i vidjet ćemo kako će biti, koliko mogu da se spreme za samo jedan dan i za tu petu. Aleksinih 20 minuta na parketu, jednako iznenađujući kao i 10 poena, oni sećate se ubacio u prvu trojku, ima Aleksa 2 od 5 i za 2 i za 3. Dve asistencije, Kuzma, da li možemo da očekujemo Aleksu u još veće minutaže? Da, ja mislim da da, ja mislim da će, ako se nametne i ako bude racionalno trošio lopte, a mislim da je ovde danas bilo sve, sem one jedne kad je ušao u ćošak u drugom poluvremenu, pa mislim da je tu jedino, jeste, baš sam sebe ubacio u lošu poziciju. Koliko racionalno bude trošio, i mislim da ima svu slobodu i mislim da mu je Obradović i rekao da to treba da radi, i video si s kojom lakoćom se diže, ne razmišlja, iako je to u pitanju povreda šuterske ruke, ne znam koliko je mogao vremenski da trenira u punom kapacitetu, možda to i dalje boli, otkud znam, ali svakako negde podsvesno on ima da dok šutira mora da razmišlja šta i kako, kad prodija blok mora razmišlja, i najviše mrzim, znaš koliko sam se nervirao kad je on se oporavio od one prethodne povrede i kad padne na utakmici, zaista, mogu samo zamisliti šta prođe kroz glavu. Kad bi recimo izrekao neko, samo taj deo kad si rekao, znaš šta najviše mrzim, kad se on oporavio, i tu se sačekao. Da, pa neko će ne izvuči, i da. Kada se... Ima tih koji će izvući da. To. Da, samo to čeka. Kuzma, posle Vramovića pričamo o Balši Koprivici koji igrao 2 minuta, promašio 2 slobodna bacanja, ali ajde da ne pričamo o Balši, nema šta da mnogo da se priča, da te iznenadilo to što je Željku u trećoj četvrtini na toj dvocifrenoj razlici protivnika, ne mogu da kažem istekao belu zastavu, ali koja je bila poenta da ubaciš u petorku Balšu, Andjušića, igrače koji je tu bio, Madar, dakle zaista oni koji igraju manje, je li to možda neki način da li to nekad može da pokrene ekipu, ili ima veze sa ovima da odmaraš, pa, ili da možda završiš protivnika? Ne zavaravaš nikog. Imaš samo fore da odmoriš ovaj mali igrač. I sa idejom, kao što je Papa Petru ušao u drugoj ili u trećoj, faul. Ideš na faul, ideš da popuniš bonus. Ja čak mislim da je bio kontakt Balše i Martina na onom polaganju, jer mu se ovaj ušunju iza leđa, a direktiva je sigurno bila ne sme da koš. Znači, uopšte nije važno šta ćeš da uradiš, samo ne sme da koš, pa se ovaj ušunio, pa ga još i dao. Tako da tu je stvarno da izdržiš u defanzivi, da malo odbiješ napade, da kad Zvezda krene i potroši 20 sekundi ti napraviš faul, pa oni onda ponovo potroše još tih 14, pa možda još eventualno 14, i za to vreme je prošlo nekih minut i po dva, pa se neko odmorio. Tako da to je jedina zamisao i verujem da je morao samim tim što nije imao Papa Petrova u sastavu. Kuzma, Panter je danas bio dvocifren, jedan od trojice dvocifrenih Partizanovih igrača, što je lepo na utakmici na ovako mali broj poena, odnosno mali broj poena Partizana, ali trojka je jedan od pet, 4 izgubljene lopte, danas Panter nije bio ni blizu svog nivoa. Najveći problem su mi te izgubljene lopte nego šutevi koje je uzeo, jedan od pet nije ništa strahovito, zato što on to zna da doknadi. Pronašao je par puta rupe, vidio si kako je lagano obišao Dobrića, i uvek se iznenadim i kad oni, ovaj Nedović, nemaju dovoljan broj prodora na koš, uvek nikad mi nije jasno zbog čega. Tako deluje jednostavno, takve kapacitete imaju obojica da, i onaj, na primjer, Nanelijev, onaj težak, teško polaganje sa mnogo osjećaja preko Petruševa, to su stvari koje pokazuju raznovrsnost jednog igrača, a ja mislim da je on sposoban to da radi. Ali zašto toliko retko, ne znam. Smajlić je dao trojku na početku. Smajlić. Da, Smajlagić je dao trojku na početku, imao ponovo problem sa faulovima, meni je bila interesantna situacija kada je napravljen četvrti faul, pa je odmah dišao kod Trifera, koji digni ruku ti da meni ne bude faul, ali malo Morgan. Trifa, ko zna gde je bio u glavom. U svakom slučaju, Smajlagić ponovo sa ograničenom minutažom ovoga puta, upravo zbog tih ličnih grešaka, ali ja očekujem Smajlagića u super izdanju u petoj utakmici. Kuzma, pored toga, da kažemo, 2 skoka, 2 asistencije, ali nema tu mnogo šta za komentarisanje, je li tako? Nema, nije bio. On je bio za mene X faktor u prethodnim utakmicama i donosio je tu neku stabilnost i raznovrsnost, ali danas nije. Iako je utakmicu otvorio poprilično dobro sa onom trojkom. Jeste, da, i to je bila trojka koja je, rekao bih, počela ona serija Partizana na početku. Tako je. Kuzma, Dante Exum, 12 poena i koliko skokova? 8. 10. Uj, svakam u času. Double Exuma, 3 skoka u napadu,
4 izgubljene, nijedna asistencija, možda bi to moglo da bude problem i možda razlog zašto ima nešto manje indeks. E, a to ono što ti malo čas rekao za asistencije, to znači da je onaj period kad on daje svoje poene u serijama, niko apsolutno ne igra, što ne valja. Što svaki trener će ti reći da mora makar da ode pas ovam, ono, dostiš loptu. Zaista je kažu da je osetiš, napraviš neku fintu šuta, nešto uradiš. A ovako je delovalo da on to radi sa lakoćom i imao je zaista divne poteze, ali to znači da ostatak ekipe tu trčkara levo, desno i statira. Naneli 20 minuta, 4 poena, ništa. Da, ne objašnjamo, on je najviše pao, kažem, u odnosu na treću utakmicu, a naročito na prve dve. Panteri naneli zajedno 14 poena. Malo nema je to. Tu šta se traži. Dakle, a bazirano je na spoljnoj igri. Kuzma, Lesor je odigrao 30 minuta, verovatno više nego što je Željko zamislio, ali zbog Smajlegićevih problema sa faulovima. 4 poena 100% iz igre, 2 od 2, ako se ne vjerujem, oba su bila zakucavanja, ali zato 8 skokova, 3 asistencije, 1 ukradena, ali i pored toga rekao bih, iako igrač danas bio Partizana sa najvećim indeksom, na 4 poena on ima indeks 20, ali rekao bih da Lesor nije ni blizu one forme od ranije. Nije. I šta onda radi protivnička ekipa kada imaš tako jednog igrača koji je u padu forme? Jel ga na neki način provociraš da nešto uradi znajući da je u problemu? Videli smo nekoliko puta da čim Lesor primi loptu, odjednom se skupe oko njega, da ga teraju neku grešku, da ga ponekada grade i ne, ono, rizikuješ na svom igraču da bi bio bliži Lesoru ako ga već neko grade. Ja mislim da preteruju u tom skupljenju. Pa to je upravo, oni deluju kao da se svih pet skupi. Jeste. Ali Lesor nije u tom ritmu. Da. I on već idejno, već nekoliko utakmica, on kada pravi taj pokret, on gleda ko je otvoren. Čekaj čovječ, nemoj baš svi ja dođite. Daj jedan nek ostane tamo. Zato što, pa, je tako? Jeste. Ja mislim da je on pronašao Ledeja na onoj trojici u početku. Moguće. Možda i nije. Ali u svakom slučaju on to sada dobro radi i mislim da treba prepustiti da neko odigra. Naročito oni momenti kada zvezdini visoki igrači nisu u problemu sa faulovima. Ja razumijem da je tu sad neki nečiji treći faul, pa je udvajaš da bi rasteretio svog centra, ali mi se čini nekada da preterano rotiraju, a da Lesor ne napada koš onako kako ga je napadao u prethodnim utakmicama. Kažeš dva od dva, jako malo za 30 minuta, pa prosto ne da su ovo bila zakucavanja. Jesu bila zakucavanja, ali ajde 6 od 6, pa kažeš zakucuje 6 puta, pa nema veze, znači da se našao u dobroj poziciji. To znači da on nije bio faktički u poziciji za šut, a ne znam i da je šutirao slobodna bacanja, mislim da nije. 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 Nije, pa da. 3 5 minuta, ništa. Andjušić, 9 minuta, pogodio onaj jedan šut u istom napadu kada je promašio trojku, pa mu se vratila lopta u ruke. Madar, samo 2 poena za 16 minuta, 1 od 3 za 2, 0 od 3 za 3. Čak i su to bili neki promašaj gde lopta nije bila ni blizu da uđe. A opet je dao koš onu dvojku kada je Partizan stizao. Jeste, pa je delovalo da je to levo, sad... Levo, skraćeno konelo, tako veš. I to je to, niko se danas u Partizanu nije istekao i eto, možda da se, ne mogu da kažem da se čuva snaga smisleno, ali mislim da ne može Partizan lošije od ovoga što smo gledali u četvrtom meču i kažem, meni će biti interesantno da ima Aleksa Vramović koliko će igrati, kako će igrati i kako će sve to izgledati. Trenutno na polu od 420 glasova, mnogo više zvezdaša, 66% naspram 30 Partizanovaca, neko treći standardnih 4 do 5%, ovoga puta 4%. Kuzmo, prošli smo sve igrače jednog i drugog tima i evo ga 600. like, tako da ćemo mi da ispucamo i drugi free bet. Dakle, koji košarkaš koji je večeras igrao za 3 različite srednje škole? Ko prvi odgovori, dobija drugi max beta free bet. Kuzmo, ti znaš? Nisam ni čuo što si rekao. Čućeš. Darko C. Balša Koprivica, rešeno. Otišao je drugi free bet, kada dođemo do 700. Šta radiš s ovima? Ja preuzimam asocijacije. Ma, ne, ti preuzimaš ja pogađate iz prve. Ima da se zamislite. Pesma električnog orgazma, pa onda ti kažeš 1978, ovde si nije tačno kuzan 76, pa daj objašnjenje. Nemoj ljubim te. Nemoj više ono smoldes. Sad ću ja. Dobre, evo Kuzma sprema, baš da vidimo, udarite like, samo da vidimo šta je Kuzma spremio, što pre da ga dovedemo u tu situaciju neprijatno. Ovo kaže, sad ću ja. Kuzma, to je to što se tiče igrača. Neće biti sigurno lako suditi petu utakmicu, stalno pominjemo sudija, ali ja mislim da oni koji pročitaju svoje ime i koji znaju da su izabrani, vjerojatno se to i zna, da će biti fazonom, brate, sam i ovo treba u životu. Partizan je domaćin u areni, utakmica se igra u četvrtak u 20 časova.
Kuzma, kakav je naš apel ljudima za tu utakmicu? Ne ljudima, samo će biti navijači Partizana, pa će biti da se obraćamo njima. Ali šta želimo da vidimo, kakva ideja i kakvu utakmicu očekuješ? Ja želim da vidim ono što smo videli danas. Ne ono što smo videli prekjuče. Baš je čud. Ne, pa zato što želim da vidim ono što smo videli u prve dve utakmice, iako i dalje mislim da je lakše organizovati utakmicu. Znači, ne želim da vidim ono što smo videli u trećem i četvrtom meču. Ja i dalje mislim da je lakše organizovati sa tog aspekta utakmicu u areni i divna je stvar što Partizan može da igra u areni, što može da napuni arenu sa tolikim brojem gledalaca i zaista sve te atmosfera koja je bila kroz Euroligu je bila zaista neverovatna, ostavila je utisak i na ljude iz Euroligije i nekako ne volim kada se barata time pa kažu pojačana gledanost Euroligije. Nije baš pojačana gledanost Partizana, nego da. Ne morate baš i to da koristite, ali i logično je što koriste. U svakom slučaju, voleo bih da vidim ovakav intenzitet utakmice i to je ono što me zanima. Sve ostalo što uvek smatram delom folklora, bit će ili neće biti, potpuno nevažno, zato što ima neke stvari koje spadaju zaista u domen onoga na što smo navikli i ne treba sad od toga praviti neku dramu, a ima stvari oko kojih treba praviti, koje ne treba se dešavaju, ne može niko podigne stolicu kogod on bio, ne treba da dolazi na utakmicu ako je takvog mentalnog stanja, ja ne znam šta drugo izgovoriti, ali prosto ne mogu da se otmem utisku da se radi o neodgovornom čoveku koji je to napravio i volao bi da se Zvezda oglasi i da kaže kakve su sankcije, tako da evo Zvezda danas imala sankcije sa nedostatkom, sa čišćenjem onog dela tribina gde su ti navijači bili, pa čak i onaj deo iza Partizanove klupe, ako sam ja dobro primetio, delova mi je praznikavo ceo taj prvi red. Ne, tu nisu hteli da sede iz principa. Da, tako da, eto, to su neke, i boga mi ozbiljno su velike kazne bile ovo što se ABA lige tiče, tako da, mada, znaš što je interesantno, saznao sam kako se zove disciplinski komesar ABA lige. Pa ne usetim, ali sam saznao kako se zove. Da ga jurimo. Ne, napisali su da je on doneo odluku. Znači, ja prvi put čujem njegovo ime, ali bar znamo ko je doneo odluku o kažnjavanju. Tako da, ja se sa aspekta košarke i činjenice da se igra peti meč, što sam negde, ne ukažem, očekivao, ali čak i jesam očekivao. Mislim da se radi o dva izuzetno kvalitetna i podjednako kvalitetna tima sa svojim minusima i plusevima. Drago mi je što se ulazi u petu utakmicu, bit će mi drago da sve proteknu u najboljem redu, neka zaista neko ko je bolji pobedi, ko pokaže više u toj petoj utakmici. Ti si pričao o 10 derbija, zaista je ovo nevjerovatno 10. derbi u ovoj sezoni. Hajde da kažemo da u dva smo svakako uživali koji su bili u Euroligi, zato što su organizovani drugačije pa se ništa nije dešavalo. Dva su bila dovoljno dobra i uzbudljiva koja su igrana u prvenstvu sa svim anomalijama koje se nalaze. U kupu je Zvezda pobedila i zasluženo osvojila kup, činjenicom da to nije bio Partizan sa sastavom koji može da nastupa i u Euroligi. I evo sada 2-2 i ako mi neko kaže koji je tim bolji, ja evo, verujem, ali... Kako bi prošli van je bilo? Su svi branili domaći teren? Je bilo 2-0 pa 2-2 ili... Tako je, pa da. Ja se nadam da će ta tradicija nastaviti. Da svi slave na svom terenu. Samo sti nadaj. Nije mi jasno samo kako se u Euroligi bude dobiju gosti, a sve ostalo dobiju domaćini. To je malo onako čudno. Mislim da je ove godine Partizan pobedio Zvezdu u Euroligi na gostovanju, a Zvezda pobedila Partizan. Da. Sve ostale mečeve su dobili domaći u regularnom delu sezoni. Tako je, da. Možda tu... Ne znam, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju pričao si ko ih vodi i tu nekog iznenađenja nema, bit će spremni, igrači će biti spremni, ko će praviti manje grešaka i naravno, juče smo pričali o Kampacu, se slažeš da smo pričali o njemu, da smo ga spomenuli da li može ovakve tri utakmice, konstatovali smo da ne može, ja mislim da Naneli mora bolje i sigurno može bolje i da će to verovatno pred publikom pred kojim je naviko da igra više i da pruži, treba biti oprezan jedni za ove igrače koji su danas podbacili, drugi za protivničke igrače, ali kažem dovoljno talenta da nikoga ne treba otpisivati i reći nema više ništa od toga, jednostavno vrlo lako se sve to okrene i dobija se inspiracija i ja ne verujem da možemo gledamo Nedovića na primjer u ovom izdanju, isto kao što ne verujem da možemo gledamo Nanelija u ovom izdanju od večeras. Ne znam što uopšte ćemo da radimo te peti meč kada znamo da će Naneli imati šut za pobjedu.
Da li će ga dati ili ne, ja mislim da svi treba da se uključimo u 39.30. Kako misliš da li će ga dati ili ne, pa to je najvažnije. Pa da, to jedino treba da gledamo. Dakle, okupimo se u četvrtak, ako utakmicu 8, negde oko 5 do 10 i gledamo da li Naneli pogađa šut za pobedu. Ovde se secne u petak, molim te, ovaj, kada pogodi. Kuzma, ajde da privodim u kraju, daj taj free bet, a mi među vremenu možemo da postavimo poslednji pol. Dakle, zato što ovde nije bilo smisla, jednostavno mogli smo da vas čekamo da glasite koliko god hoćete, mnogo više za Daša, ali nego bude pol, molit ću te to da prokomentarišeš, pa da postaviš ribet ili obrnuto, ali da li verujete najavama da će Mirotić doći u Zvezdu? Da, ne, ne zanima me, to nek bude treća opcija. Da, ne zanima. Da, bazi, znaš koliko, 30% ne zanima me, to je otprilike ovaj mera. Dakle, da li verujete najavama da će Mirotić doći u Zvezdu? Prva opcija da, druga opcija ne, treća opcija ne zanima me. Kuzma, kojoj ti kategoriji pripadaš? Ja pripadam kategoriji da je to mnogo novca, da... Ti bi ga dao pre za neke bitnije stvari? Ja bi pre sastavio ceo tim, kad bi mene neko pitao. Bilo bi divno da jedan takav igrač bude ovde, mislim da ne može sam, mislim da to onda prevazilazi sva očekivanja ako bi on stvarno bio deo ekipe, jer ne može da popuniš ekipu bilo čime u tom kontekstu. Nego treba malo se pozabaviti time da to budu igrači koji mogu i s jednim drugim da isprate jedni druge. Svakako vidim da je ambicija Zvezde da pravi još moćniji tim. Verujem da tu ideju ima i Partizan. Ne znam čime oni to trenutno raspolažu, zato što ne znam kako to ide sa financijama, ali mislim da trenutno nemaju baš ideju kako će to izgledati. Voleo bih da se dotaknem još jedne stvari, da Euroliga se izjasni na tom famoznom sastanku ko igra. Da kažem da mi se dopao predlog salary cap-a, koliko god on bude bio visok. Motivno da si to predložio. Jeste tako zove? Ovaj novi. Da, ja bih volao da se to desi, koliko god on visok bio, neka neko kaže 70 miliona, bar da znamo da ne može 70 miliona i 100, zato što eto tako... U inet onom monegašenju. Jeste, zato što dešavalo se stvarno da su neki klubovi onda u prednosti ozbiljni. To bi trebao bude neki razuman salary cap, a ne neki astronomski koji niko ne može da dostigne, koji mogu dostignu dva kluba u Evropi. Naravno oni će reći, a zašto se to odnosi samo na nas? Ali u prilog tome ide na fenomenalna stvar koju smo svi čuli, da Barcelona kreše budžet, je li tako? E, onda oni mogu da budu zagovornici, da bi to bilo idealno da taj budžet bude toliki, tako da vidjet ćemo kako oni slušaju Barcelonu kada nešto predloži i kome će se to dopasti. U svakom slučaju pozdravljam to, pozdravljam i onu ideju sa play-inom, ne znam gde će da umetnu te utakmice, ali pozdravljam. Da, to se onda, ti bi trebalo da budeš prvi koji će da se obraduje tome zato što si rekao da ovo je jedina liga gde više ispada nego što ide. Ja se radujem da taj neko ko je bio tu... 9 i 10 je bilo lepo, tako da je, da nešto se bore. Tako je. E sad ne znam kako to 9 i 10, kako miš 9 i 10? 9 i 10 se bore isto kao u NBA ligi. Igraju onda za ko pobedi, odnosno dobijaju šansu da protiv 7. i 8. E pa to, 7. i 8. igraju, ne, da, a da ovo imaju recimo jednu utakmicu prednosti. Dajem neki primjer, ali da 9 i 10 neko, tako je, tako, nešto se urade. Tako, ajde imamo koji će model naći, zašto bi stvarno bilo glupo i da opet igramo, da gledamo da 10 ekipa ispada i to za po jednu utakmicu, ovako bi možda dobilo neku draž. Vidimo na primjeru NBA lige koji mi nikad nije adekvatan za Evropu, ali videli smo primjer da je jedna ekipa došla do finala i svaka im čast. Dakle, oni su prošli najduži mogući put i uspeli da se pojave u finalu. Nije čudo što je nedostajalo neke snage u toj nekoj završnici, što možda nije malo uzbudljivije bilo, ali ne zameramo, zato što Jokić uzeo u svakom drugom kontekstu bismo želeli da bude i više utakmica. Ovako sve je okej, okay, i da vidimo kako će to proći na tom bordu zakazanom za kraj meseca, tako? Da, 29, raste broj ljudi u live, ali ljudi, mi moramo da završamo. S obzirom na to da je skoro 2 sata, da ne znamo gde bijemo, ajde da skupljamo svi snagu za četvrtak, kada ćemo raditi još u radnom terminu. Možeš da ostaneš Kuzme i da pričaš. Znaš o čemu? O free betu. Izvoli, koji ti je košarkaški, bet, neko košarkaški free bet? Igrač, dakle, free bet. Ne, ja ću. Igrač Crvene zvezde i Partizana. Dobro. Pa kako ćemo da znamo, kako će, kada ovde sad ljudi krenu da pišu, kako ćemo da znamo da su pogodili? Pošto ne znam ni ja. A, ne znaš i ti? Da, aj napiši mi, pošaljem poruku. Evo ti pošaljem. Jel pišu nešto? Pišu da Mirotić dolazi da igra KLS. Pa to naravno da igra KLS je najvažniji. Dakle, prva asocijacija, bivši igrač Zvezde i Partizana. Panter, Lesor, Panter, Pefi. Idemo dalje, nemojte da pišete. Holand, Lesor, Lazić, Topić, Mačvan, Brezgić, Lazarević,
Danas nije ulazio u igru. Ovo je Don Kuzmino. Danas nije ulazio u igru. Dakle, danas nije ulazio u igru. Raduljice, Koprivice, Holon, Topić nije. Bentil, Borjan. Borjan. Kuzmić, Ivanović, Laziv. Mada, Divac, Savić, Divac. Dobro, Divac ako je bio na terenu, dobro. Ali stvarno je bio u Zvezdi i Partizanu. Igra na poziciji playmakera. Opa, odlična asocijacija, stvarno mi se dopada. Dakle, igra za Zvezdu i Partizan. Danas nije ulazio u igru, igra na poziciji playmakera. Nije Lukovski, nije Ilić, nije Ivanović, nije Holand. Šta mi ljudi sa tim Holandom i s Partizanom? Nije ni Tristan, nije ni Kuzmić. Moka Slavnić. Ivica Svrzić. Bravo, bravo Svrle, svaka ti čast. Viš kako ti leži da to eto, asocijacija. Eto, na mojih 60, od kojih 20 improvizujem, ti jednu kad staviš ta pokina. Eto. Ljudi, Kuzma, li imamoš nešto da kažemo ili da se odavimo nakon sati 45 minuta i da pozovemo sve vas da budete sa nama u četvrtak uveče da zajedno završimo konačno ovu košarku. Da, još ćemo vam reći šta i kako. Isto kao i ovo za večeras. Tako je, dakle, radimo definitivno u četvrtak, samo javljamo vreme, ali ćemo svi zajedno da komentarišemo šta se dešava, odnosno svi zajedno ćemo da odivimo sezonu, to sam siguran. Vidjet ćemo kako i koliko, i obećamo da će tada trajati mnogo duže. Možda nam i Knežak donese, odnosno kaže da možemo da delimo nagrade, tako da će biti definitivno zanimljivo. I za Ivicu koji je pogodio Ivicu Svrzića, da li Ivice ili kogo Ivica Svrzić. Ivica Svrzić koji Svrle. Čini mi se nije dobio do sada, dakle informacija da šalješ maxbetov ID na lukekuzma@gmail.com. I Kuzma, jako mi je žao što moramo da ostavimo ogroman broj ljudi u live-u, 1700 ljudi u live-u, ali ne znam šta radite ljudi u ovo vreme u 15 do 2, ali mi moramo da idemo Doviđenja. Zato što da se zahvalimo kolegama koje su nam ipak izašle u susret, mogli da krene i kasnije. Tako da ovih sati 45 minuta u sve opet što smo radili, a ne mogu da vam prepričam Lukin dan danas, je već dovoljno dobro i zaista vam hvala što ste bili tu. Nadam se da smo ispričali sve ono što smo želeli da ispričamo. Ako smo nešto zaboravili, nadoknadit ćemo. Ajmo da uživamo u petoj utakmici što se košarke tiče, a onda možemo jedan podcast da posvetimo zaista nekim stvarima koje su pratile sve ovo, ali tek post, kada se sve završi. Kada se sve smiri, mi da opet sve, ubacimo ne, roca. Samo da, pričamo, da... samo da pričamo o nekim stvarima koje je bilo interesantni. Bila je interesantna Željkova konferencija za štampu, bila je interesantna Ivanovića, bile su interesantne neke poruke, ali u dva ujutru je jako teško pričati o tome, malo i mi da odmorimo, da se slegne, a onda kažem, posle pete utakmice možemo neke stvari zaista da ispričamo i da vidimo šta ko misli, zato što verujem da i ako ne mislimo isto, možemo da dođemo do nekog zajedničkog zaključka. Tako je. On počne, ja hoću da mu uzmem reči iz usta. Ne, možda mi uzmeš reči iz usta. Ljudi, hvala vam puno što ste bili u ovom 190. podcastu. Ovo je greška da je 189. Izvinjavamo se, ispravit ćemo. Uživajte, vidimo se u četvrtak.